možemo da počnemo? Dobroveče, moje ime je Ksenija i jedna sam od baštovanki Trag biljke. Po zanimanju sam diplomirani ekonomista sa naučnim radovima iza sebe, ali ovom live-u ja ću preuzeti ulogu voditelja i bit ću predstavnik onih koji ništa ne znaju. Predstavljat ću baštovane koji prvi put ulaze u sezonu plamenjače, ali i onih baštovana koji razmišljaju u ovom momentu da započnu sa svojom baštom. Jer čuvena rečenica da nikad nije kasno da započneš svoju baštu je upravo mene dovela na ovu platformu, jer sam posadila luk i krompir u junu, kojem je vreme u martu, tako da mislim da svako ima moment za započinjanje bašte baš onda kada odluči to. Sa mnom u studiju je večeras tvorac ovog slobodnog koncepta, kreativnog i kontroverznog, koncepta baštovanstva nazvanog motivaciono biobaštovanstvo, edukator i vlasnik internacionalne online platforme Trag biljke, tvorac koncepta postavke bašte na svakom terenu i u svim uslovima, koristeći se resursima iz prirode, kao inovator u području baštovanstva svojim autorskim radom mešovite sadnje i berbe u kontinuitetu. Što bi prostim jezikom rekli, to dođe kao berba od aprila do aprila. Sad već mnogo poznato lice je naša najdraža biljka, Biljana Banović. Biljo, dobroveče. Dobroveče, Ksenija, baš si me lepo predstavila, naročito mi se sviđa vlasnik, zato što nisam ja jedini vlasnik, ali ovo je privatni posed. Mnogo je važno naglasiti da je Trag biljke privatni posed u koji niko ne može da uđe bez dopuštenja. Biljo, ja imam malu tremu, a kako se ti osjećaš u mom studiju? Da li ti imaš tremu? Ja mislim da ti nemaš tremu. Ovo je Ksenija jako dobro organizovala, zato što je Ksenija organizovala tribinu. Dakle, kompletna organizacija je ovde njena ideja i mi smo se dogovorili da ja budem protok i da pratim njeno plesanje večeras. Nas dve plečemo zajedno i plečemo s plamenjačom. Ja nemam tremu, mene su, kako se onda kaže, snimali za sve pare od ozgo i dole i sa svih strana i sve moje reči, tako da mene stalno snimaju, ali ja sam prilično iscrpljena zato što je danas utorak i danas je bio udarni dan na platformi od samog jutra, znači od 8 ujutru do 19, 2160 pitanja mi je postavljeno na individualnom i kolektivnom programu i još uvek ljudi postavljaju pitanja, dakle to nije završeno, ali je mnogo zanimljivo da je danas dan bio onako da bukvalno, ja sam možda 2 puta ustala sa ove stolice i onako, utorak mnogo volim, utorak je mnogo lep dan, zato što ljudi treba da postavljaju pitanja, ali evo na kraju dana nekako se osjećam... Sam ja tu da te pretresem. Ti si tu da me pretreseš i ti si tu da me vodiš. Ja sam rekla kad sam ušla u studiju, Ksenija, ovaj live prepuštam tebi. Hvala. Ja sam ti već pokušala naći neku slabu tačku i rupu u znanju, ali ne daš se. Prava si enciklopedija i ti si zapravo neko ko je vrlo mlad ostao bez roditelja, što te je primoralo da se u svemu oslanjaš na samu sebe. I umesto oplakivanja svoje sudbine, odlučila si da se izboriš za svoje mesto pod zvezdama i zasijaš punim sjajem. Diplomirala si veterinu, profesionalno se baviš voćarstvom, a tvoja odluka da se sa 13 godina prestaneš jesti meso dovela te i do inovacije u baštovanstvu koje sada ljudi počinju i masovno da primenjuju, je li tako? Rekla bih da te je ta potraga za svežom hranom, punom vitamina, koja je pre svega tebi bila potrebna jer ti je jedini izvor hrane, napravila te revolucionarkom. Ti si poznata kao neko ko isključivo radi uzgoj na otvorenom, ne oraš zemlju, primjenu hemije smatraš besmislenom, čak i opasnom. Po zdravlje recikliraš, tvoje milice, kako zoveš perma modele, se postavljaju širom zemaljske kugle, pa čak i na šljunku, betonu, u Beogradu, centru Beograda, Nemačkoj, Zimbabveu možda. Slike bašta svih krajeva sveta gledamo. Tako da svakodnevno iznalaziš, ono što mene fascinira, iznalaziš rešenja čak i za ljude koji imaju male bašte ili čak samo terasu u stanu, nalaziš i mogućnost da uzgoje sebi hranu, pa mi reci odakle u tebi ta potreba da pomogneš ljudima deleći te svoje ideje besplatno,
što je danas retkost, i kako se zapravo kod tebe desila ta promena i odluka da kreneš da revolucionarno menjaš taj staromodni sistem obrade zemlje koji se zasniva na freziranju, oranju, kopanju i Sad ja moram da vam kažem, ovo je jako lep Ksenin uvod u Plamenjaču, do koje ćemo svakako da dođemo, zato što ona želi da predstavi celi koncept i ja sada prvi put slušam ova pitanja. Jesam ja dobila kompletan koncept, ali nisam imala vremena to da pogledam. Jako je lepo. Kao prvo, ja nikada nisam htjela da postanem revolucionar, da se razumemo. Ja smatram da je promena bila potrebna ljudima i da su ljudi na neki način prigrlili ovu promenu. Ja se cijeli život bavim ljudima, zapravo se cijeli život bavim ugroženim vrstama i prvo sam se bavila životinjama, ne promovišem veganstvo, ali to je moj izbor. Zapravo ono što promovišem jeste umerenost, ali nekako me veganstvo dovelo do veterinarskog fakulteta, jer taj fakultet je upisan da bih ja zaštitila ugrožene vrste životinja. Pogrešan jako koncept, o tome sam više puta govorila, jer to nije dobar koncept da odete na tako neki fakultet, ali ja sam tu naučila jako važnu stvar, kao što je ako me slušaju mladi ljudi, uvek slušajte mamu ako vam daje savjet da nešto nije za vas, zato što je meni mama uvek govorila da završim književnost. Ja sam do tada već u sebe unela Aleksandrijsku biblioteku i sa druge strane velika prednost, dobro sam udala sestru za svog kolegu, tako da eto, neke koristi od veterine. Još jedna korist jeste da mogu da budem seoski vrač, da lečim kuce i mace, da sve ono što se nađe u mom okruženju mogu da zaštitim. To jeste bio cilj, da mogu da pomognem životinjama, a s druge strane to je sve dovelo do biljaka, da ne dužim, i do ljudi. Smatram da su ljudi danas jako ugroženi i motivaciono biobaštovanstvo u centralnoj sferi svog, uopšte u svoj punoći svoje manifestacije ima zapravo humane vrednosti i samog čoveka. Ja zaista mislim da kao neko ko je etiketirao ljude kao krive za sve, jer kada se sa 13 godina vegan, sa 18 godina postanete vrlo agresivan vegan koji stalno optužuje, ide okolo i optužuje pred svega ljude za stanje na planeti, onda se ispostavilo da je zapravo najvažnija stvar ljude vratiti ljubavlju prirodi. Sada što se tiče samog motivacionog biobaštovanstva, u sebi zaista sadrži isključivo humane vrednosti koje treba ljude da vrate prirodi, ali je nastalo zbog mene. Motivaciono biobaštovanstvo uopšte nije nastalo da bi... Biljo, kako je prvi put usvojila PERMA model i kako je uopšte došlo do te ideje? Ja sam zapravo i htela da snimim epizodu kako je nastao prvi PERMA model. On je nastao zato što sam ja imala puno obaveza vezano za voćnjake, ove voćnjake koje vidite u okruženju, i tada sam bila u zemljanoj bašti. To mi ništa nije imalo smisla. Zapravo ja nisam nikad bila u čistoj zemljanoj bašti, sam bila u biobašti koja se malčira, i tada kada je čitav taj proces trebao da se odradi, proces malčiranja i proces setve, ja nisam imala vremena. Ja sam bila u orezivanju, u tretmanu, tada čajevima, i baš kad sam stajala iz one višnje koje se vidi tamo na slici, posmatrala jedan po dijagonali jednu gredicu, tada sam videla kako ona ima metar trave na sebi i rekla ja moram da promenim sistem. Ja zapravo nikada nisam pratila, ja nisam imala vremena, ni dan danas ne pratim YouTube kanal, ne pratim ni naš kanal, da se razumemo. Ja nisam imala vremena da gledam šta se dešava u svetu, tako da lazanja sistemi u svetu postoje, ali ovo što sam osmislila jeste malo drugačiji sistem i kako bih rekla, on ima autentične muke, moje muke ugrađene u sebe. Kompletan program je zapravo nastao zbog svih tih mojih mučnina, mojih zastoja, mojih grešaka, mojih težina, tako da sada kad se početnik nalazi preko puta mene, ja znam tačno kako se osjeća. Jer sve te zone, sve što je nastalo, Nodig sistem u ovom izdanju je nastao kako bih ja pomogla sebi. Jer ja sam morala da nađem način da pomognem sebi. Ja sam počela u jednoj fazi da robujem svojom imanju. To je ogromna površina, oko 5.500 stabala. Zaista to je nešto što se ne snima. Na kanalu se snima program. Mislim, ja se ne bavim voćarstvom na kanalu, samo malo koliko može da se to dodirne, tako da je to ogroman posao. Ja sam za baštu morala da osmislim sistem koji meni pomogao i zaista zone su me spasile. One su ubile onog kritičara u meni, organizaciono su me dovele u red. Sada sam potpuno
živim fokus, dakle radim u fokusu i to je najvažnije. S druge strane, ti si spomenula Nordic System i zemljanu baštu. Ja sam bila u zemljanoj bašti, ja znam šta znači uzgajati biljke u zemljanoj bašti. Baš sam skoro slučajno ušla u komentare na Facebooku gde je jedan gospodin rekao lako je to za male bašte, na velikim baštama to nije primenljivo, moja bašta nije mala, ja imam 98 do 103, smanjila sam za 5, kao sebi sam pomogla, smanjila sam za 5, 98, tačno 98 perma modela, 2400 kvadrata je ovde iza organizovano, to uopšte nije mala površina i to je ozbiljna proizvodnja hrane. Ja vam to ne preporučujem ako se ne bavite prodajom hrane, jer ja zaista proizvodim ogromnu količinu hrane, ali ja sam bila u zemljanoj bašti, osim što ne vidim smisao prevrtanju zemlje, to je druga priča, ja o tome neću da ulazim, ja govorim ovde o lakoći uzgoja, jer je velika zabluda, recimo u tom komentaru sam videla 2 zablude koje verovatno prate ostale članove, kao što je da su permamodeli ovisnici o vodi, to nije tačno. Zapravo oni su samo održivi sistemi. Mi imamo jako mnogo baštovana koji po mesec dana ne odu u svoju baštu i dočekaju ih vitalni plodovi. Zato što bih svima preporučila da uzmu balu sena, da je zalivaju 3 puta i da je podignu nakon toga i onda možete da vidite da vi zapravo imate sunđer koji dozira vodu. Eto. I ono što mene recimo kod ovog kupilo, da tako kažem, jeste zalivanje u bilo koje doba dana. U početku kada sam krenula, ja sam zalivala noću i komarci su me izjedali živu. Onda je bilo prosvetljenje kada sam saznala u grupi u Tijanici postavio pitanje u podne, prepodne, popodne, znači bilo kad, evo komšiluk. Bilo kada, tako je, da. Mislim da mi komšinice zavide što u bilo koje doba dana zalivam. Da, ali pazi, to mogu da rade svi, poenta u tome što smo mi odlučili da imamo svoje znakove, tako je. Nama neko kaže da je to tako mora da bude i mi se toga pridržavamo i uopšte ne pokušavamo da pobijemo sve to, bez obzira što se ništa nije desilo. Vidite, mene je život naterao da ja pobijam sve te situacije. Ja sam, od mladosti morala i da se snalazim i da na neki način ego svoj, hoblujem svoj ego u različitim situacijama, da naučim jednu veliku stvar, veliku mudrost, a to je da mi nemamo moć da promenimo drugog, mi imamo moć da percepiramo drugog. Dakle, mi imamo moć kako ćemo situaciju da posmatramo, to je jedina naša moć, tako da sam ja tu moć savladala tokom svih tih godina i to mi danas pomaže da radim s ljudima, jer rad s ljudima uopšte nije jednostavan. Ljude treba voleti, treba ih prevrtati tražeći im vrlinu, a ne manu i to je najveća prednost svega ovoga. Zapravo hoću ti kažem da svi vi sada dobijate, zašto je motivaciono biobaštovanstvo nazvano revolucijom? Zato što ste dobili nešto što vam je pomoglo, vi ste dobili nešto što vas je oslobodilo, vi dobijate svest o tome da je sve oko vas resurs, da nema zaraznih bolesti, mi pričamo večeras o plamenjači, da nema opasnosti ako zalijete biljke onda kada to možete da uradite, da nećete ništa pobogu da upropastite, vi možete samo da naučite nešto iz svega toga. Jer svaki korak koji sam ja napravila je gradio ovo motivaciono biobaštvanstvo. Ili kao što kaže jedan moj dobar prijatelj, kada bi ljudi znali da je u ovom programu ispisan celi tvoj život, celi moj život je ispisan u tome, sve moje greške, strahovi, frustracije, suze, očajanja, udaranja glavom o zid, kako stići, šta uraditi, jer to uopšte nije bilo jednostavno izdržati napor. Ja sam 10 godina samo sadila, ja sam 10 godina samo gradila, ja sam 10 godina samo radila na svemu tome. Hoću da kažem da je najveća vrednost i svega ovoga oslobađanje od strahova. I tu smo gde jesmo da bismo se oslobodili jednog najvećeg straha, zato što sam se ja tog straha oslobodila. I onda kada sam se oslobodila, ja sam zaista počela da letim i da protičem uz prirodu, jer mnogo je važan taj protok s prirodom. Upravo to sam te htela i pitati. Kako si u stvari stvorila taj balans u svojoj bašti, kako si prihvatila te predatore kao svoje prijatelje, odnosno kako si
primetila ili jesi li zapazila, jesi pratila ili si preko interneta izučavala šta je korisno u baštištini? Ja sam na internetu vrlo malo. Izvini što sam te prekinula. Kako si predatore tako prihvatila kod sebe i sprijateljila se s njime? Ovde preko puta je osoba koja kada ima slobodno vreme čita knjige ili gleda mačke na kako kažem, videoklipove. Ja zaista ne pretražujem, ne istražujem, a onda kada sam se počela da se bavim svim ovim, zapravo internet mi nije bio ni dostupan. S druge strane, ja živim u jednoj prekrasnoj zabiti gde je i signal loš. Mislim, to je tako jedna prekrasna zabit gde mislim, jedini nedostatak jeste kad nestane struje da ne mogu da radim konsultacije. Zapravo je mnogo lepo, imate osjećaj kao da ste na kraju sveta. Uglavnom, posmatranjem i potrebom da se oslobodim strahova. Ja sam kao gradsko dete, ja sam došla iz Beograda, prešla granicu, došla tamo gde mislim bukvalno nemam nikog, sve sam ostavila svoje u Beogradu i ja sam tada odlučila da se prepustim prirodi, ali to uopšte nije bilo lako zato što sam imala strahove kao i vi sada, ja sam svega plašila. Mislim, plašila sam se zmija, paukova, svih buba. Mislim, prosto, znate, imate želju da nešto pokrenete, a da pritom, mislim, ja moram mnogo tih strahova da razrešim sa sobom, tako da sam počela da radim na jednom po jednom strahu, pre svega posmatranjem. Jer i ja sam se suočavala sa gubicima. Prva moja bašta imala je dosta gubitaka, voćnjak, znate kad se pojave lisna vaš, pa smo smotavci, pa izgubite jedan urod, mislim zbog toga što se desila neka nevolja, pa ervinija, pa monilija, pa tu se onako svašta prepoznaje, ali sam u jednom momentu kada sam trčala s tim prskalicama i s tim čajevima, pazite, ja nemam deo mozga koji misli hemiju, to se podrazumeva, ja sam donela odluku da ću proizvoditi hranu isključivo u skladu s prirodom. Ne postoji deo mozga koji pravda bilo kakav učinak. Makar ja nemala ništa, ja prepoznam divlje biljke, ja ću pasem travu, ali neću da jedem hranu koja je tretirana hemijom. I to su odluke koje se donesu, ali mene su iscrpljivali i ti čajevi i to jurcanje. Evo vidite, mi imamo puno učionice, čime da prskam lisnu vaš, čime da prskam erviniju, šta da radim protiv monilije, to su ti strahovi koje sam ja živela. Sad je meni teško da ljude zaustavim i da kažem hajde veruj mi pusti, hajde veruj mi prepusti se, nemoj da živiš tako, prepusti se. To je sastavni deo, vi ne možete da iskorenite moniliju na voću, ali možete da podignete imunitet voću, voće će vam izdržati moniliju. Poenta je u tome da mi moramo da mislimo suživot. Suživot u jednoj zajednici podrazumeva da mi volimo različitosti. Različitost podrazumeva ne da ja volim osobu koja meni treba, jer to je koristoljublje. Ja treba da volim osobu koja meni u tom trenutku nije potrebna, je sastavni deo moje zajednice i ja moram s njom da pronađem suživot. Ne zato što će mi ona trebati, nego zato što ona treba da živi, treba da preživi. Taj odnos prema predatorima je ovde ključan. Svako biće u vašoj bašti treba da preživi. Ja čitam komentar, ja čitam, odnosno pitanje u učionici, ja čitam pitanje u kojoj mi kaže Baštovan, ti govoriš promotivno o mravima, a oni farmaju lisne vaši. Ja ne znam šta bih rekla na to. Jer onaj ko farma lisne vaši hrani bubamaru, vi imate mogućnost da imate različite percepcije jedne iste situacije. Recimo, lisna vaš je napala vaše biljke. To je jedna percepcija. Šta ja da radim s tim? Ja sam u panici. Ili s druge strane, lisna vaša hrani vaše bubamare. To je sasvim jedna druga percepcija, drugačije zvuči. Izbaciti termine kao što je zarazna bolest. To je prva stvar koju sam izbacila. Ili da se vratim na tvoju temu. Nakon nekoliko godina iscrpljujuće brige o svojim biljkama, ja sam odlučila da prestanem. Ja sam odlučila da posmatram, da analiziram, da pratim, da hvatam korake svih bića oko sebe, jer to jeste suživot. Mi možemo da kažemo, ja živim u harmoniji s prirodom. O kakvoj mi harmoniji pričamo? Gde si ti? Ako nisi na rubu da zaista se dođeš u iskušenje, ili kako kažem, ako nemaš iskušenja koja te dovode do ivice,
gde ti zaista ne znaš kako da izdržiš sve to, već samo moraš da se prilagodiš, moraš da naučiš kako sa drugim bićima koja nisu tvoja ista vrsta da budeš u suživotu. Zapravo to vam je primenjivo na jedan kolektiv. Vi u kolektivu imate ljude koje zaista ne možete podnesete, ali morate s njima da sarađujete. To vam je isto u prirodi. Dakle, reč harmonija s prirodom je za mene onako, kako bih rekla, bila tada jedan šablon koji sam samo prenosila, o kome sam pričala dok ja nisam počela da živim taj suživot. Život sa svetom oko sebe podrazumela prihvatiti da jesu takvi kakvi jesu. Kao što su oni meni prihvatili takva kakva ja jesam. Ne da prihvatim moniliju, znači ja sad neću pričati o plamenjači, tek ću da pričam o mojoj ljubavi prema njoj, ali recimo vi imate jednu moniliju, vama satire voće, morate da je prihvatite, da je ona tu i da vi možete da dajete svoj napor tako što ćete zaista da uskladite svoje voćnike s prirodom. Evo vidite ovi voćnjaci oko mene. Ja ne znam šta ću s voćem, ali ja čak i ne tretiram više ništa čajevima. Dakle, ja sam pustila da priroda radi svoj posao. Hoću da kažem da je sklad s prirodom prihvatanje različitosti, prihvatanje na svakom polju, jer najvažnije je da svi mi imamo isti cilj, a naš cilj u prirodi jeste da preživimo zajedno, ne da ratujemo zajedno, nego da preživimo zajedno. I kada sam ja shvatila da ćemo preživeti isključivo posmatranjem mojim, kad se ja zaustavim, to je ona moja priča o tornadu, o tome sam pričala u nedeljniku, kada se dešava oko vas tornado, dešava se neki vetar ili desi se grad, desi se oluja, vi stojite na prozoru i posmatrate kako vam grad ubija biljke. Šta u tom trenutku treba da radite? U tom trenutku treba samo da se smirite, da posmatrate, da složite energiju i da kažete sebi u redu. Izaći ću, pokupit ću preživele, obnovit ću, odradit ću sve. To su neke odluke koje se ovdje donose. Da. Ti insistiraš uvek na jakim sadnicama i jakoj presadi. To je jedan od uslova, znači da se prođe sezona što se tiče predatorskog lanca i što se tiče u ovom slučaju, jel tako, plamenjače u što boljem smislu. Sad ovako, praviš jako velike primerke, kada objaviš fotografije, ljudi su u potpunoj neverici da ti sve to postižeš, znači na prirodan način i u skladu sa prirodom, da poštuješ predatorski lanac, a ovamo kapitalce vadiš iz bašte. Ja sam htela da ti nama svima objasniš kako si ti prvi put doživela, recimo sad, ja sam prošle godine imala velike berbe i mislim da sam odluku da definitivno nastavim sa ovim načinom baštovanstva donela onog momenta kada sam u kuću unela baš paradajz, kada sam ga presekla i kada sam osetila onaj pravi miris starog paradajza. Ljudima kada pričamo, znači kada gledaju fotografije, skloni su onako da kažem da nekako odbojno reaguju, da budu skeptici u svemu tome što ti postižeš i stalno, konstantno se, da kažem, u zajednici ljudi hvale sa tim ukusom i tim mirisom, da kažem, iz starina, odnosno nešto što smo nekad ranije mogli da imamo. Ja kada sam došla na platformu, bukvalno sam mislila da ljudi preteruju u tom smislu, da to zaista nije tako, da mislim, dobro, tvoja paprika, ne znam ni ja, ili tvoj paradajz jeste baš sad tvoj, ne znam kako miriše. Čak me malo iritiralo, ali to je bilo zato što sam tek tad počinjala baštu, ja zaista nisam imala ni iskustva ni ništa, samo sam onako na osnovu nekih predrasuda već počela negativno da komentarišem. Ti si nedavno imala napad zbog toga što si rekla, što si napravila video da se paradajz sadi u paru. Da. To je bila kontroverza, da. Zbog čega u paru i da. Nije jedina. Pa ne, izvini. Sad sam htela da te pitam, da nam objasniš, znači zbog čega nam je bitna jaka presada i zbog čega paradajz ide u paru, da bismo ušli, jeli, da kažem, spremni u sezonu plamenjača. Pa ćemo preći dalje na... Dobro, ja ću samo kratko da se vratim na to i obraćam se sada svima. Pazite, ja sve što radim u skladu sa svojim ciljem. I sve što radim nije u cilju dokazivanja ljudima da ovo funkcioniše. Zašto? Zato što ljudi moraju sami da probaju,
i kod njih mora to da profunkcioniše. Skoro sam imala razgovor sa jednom divnom osobom koja je otišla na neko veliko imanje i tu su ljudi školovani agronomi koji postavljaju sve po principima traga biljke. Dakle, oni prate kanal, oni prate sve što govorim, to primenjuju i to se kod njih ispostavlja kao dobro. I tada mi je rekla nešto jako važno. Ljudi koji rade po principima trag biljke zaista moraju da imaju jednu posebnu vrstu duševnosti. Neću kažem duhovnosti, jer ne želim zaista ovom prilikom nikog ni da umanjim, ni da uzdignem, ali kad kažem duševnost, mislim da imaju otvoreno srce. To je ono što ja govorim, videti srcem. To znači da zaista imate otvorenu energiju za da vidite, zaista da osetite sve to oko sebe, da osetite ovo kao istinu, jer ja nisam neko ko će vama da nameće istinu. Ja sam to i u tom tekstu napisala. Bila sam onako šokirana koliko je blokiranih bilo ispod te, saveta da sadite paradajz za pare. Nije prvi put, ja 15 godina pričam o tome, ali evo kako bih rekla, ljudi uvek iznenađuju i mene ne puno, nije to bitno da vam kažem, legitimno je da se ne slažete s tim, legitimno je da sadite po svom, legitimno je da imate pravo mišljenja o meni. Ja sam se odavno pomirila s tim da moj ego nije ovde uopšte bitan, ja čak i ne radim svoj ego, ja imam ego u odnosu na cilj, a onaj ko prati cilj i onaj koji je u stanju da uloži svoje vreme, svoju energiju u gradnju motivacionog biobaštovanstva i u gradnju kompletne ove zajednice, ima punu moju pažnju i kompletnu moju ljubav. Što se mene lično tiče, mene ne mora niko da voli i kada su u pitanju ti hejt komentari, ja se zaista ne vređam na to, meni potpuno legitimno da ljudi mene ne vole. Da li postoji neki poseban razlog zbog čega si to ili si samo primetila? Ne, ja sam samo bila šokirana zato što, razumem da nas kao ima puno negativnih komentara kad je u pitanju krompir, kad je u pitanju paradajz, to je nekako bilo u velikom broju, recimo na TikToku je 80% ljudi blokirano i onda su mi oni prijavili šta je ovo, nije mi jasno, šta nije mi bilo jasno, jer pazite, to su mladi ljudi koji vode. I sad kada vi, evo sad se obraćam i tim hejterima koji možda gledaju, kada vi pišete komentare morate znate da to čitaju mladi ljudi, oni imaju 21-22 godine i meni je nekad neprijatno što oni moraju da čitaju, da se ispod tako jedne fine energije, fine emocije pišu ružni komentari. To je, kako da vam kažem, nekako, mislim da utičete negativno na mlade ljude, da se oni suočavaju da s ljudima nešto nije u redu, jer im nije jasno prosto zašto se tako nešto komentariše. Što se nas veterana tiče, mi smo navikli na svašta, kod nas sve to može da prođe, što se mene tiče, mene to ne pogađa, jer vraćam se na tu neku svoju prošlost, ja sam kao mlada morala da se borim za opstanak i tada, boreći se za opstanak, morala sam da, kako kažem, da se suočavam sa nepravdama i sa situacijama o kojima će neko da ti kaže nešto ružno, a ti moraš da prećutiš i to je sasvim u redu. Ali ti radiš to iz svog iskustva, je li tako? Ti si imala, sadila si onako, da kažem, pojedinačno i posle si ga probala u paru i došla si do toga da je bolje. Tako je, zato što je mnogo važno kada je u pitanju plemenjača o kojoj pričamo danas, najvažnije je kako ćemo da se ophodimo prema dvema kulturama u bašti koje su najugroženije i sada se zaista dolazimo s ovim zanimljivim uvodom do prave teme, a to je tema plemenjače. Vi imate dve kulture u bašti koje su ugrožene. U pitanju je krompir i paradajz. Imamo još kultura koja napada plemenjača, sad ne kažem napada, nego se manifestuje na njima. U pitanju su krastavci, tikvice, pojavljuje se i pepelnica. Nije sad to toliko dramatično koliko je dramatično kada se dve osnovne namirnice u bašti gube, a to su krompir i paradajz. Pa ću sad da vas podsjetim da mi imamo jednu seriju različitih epizoda koje su imale temu krompira. Pa je recimo epizoda kako da se rešite krompirovog moljca, a vas je vodila do pravilnog izbora sorti. Jer to je nešto sa čim sam se ja
suočavala. Zapravo plamenjača se prvo manifestuje na krompiru, pa onda se manifestuje na paradajzu, krompir on je prvi tu na udaru. Moj prvi susret s plamenjačom je bio prilično dramatičan. Jednako kao i vi, ja sam bila početnik. I zato je ovaj live za sve vas vrlo koristan. Dakle, ja sam ovim uvodom vama pokazala da sam svim svojim aktivnostima učila na svojim greškama i da sam u jednom trenutku želela da se oslobodim. Recimo, kada sam počela se bavim baštovanstvom, plamenjača je bila bauk. To je nešto čime te plaše. Zovu je crna smrt, crna kuga, zvali su je vešticom, ne znam, mislim različite, iako veštica znači vešta žena, nećemo sad o tome, ali mislim lepo je, ali je ovdje suština da kad si početnik i kad ti treba da neguješ što je svoj paradajz od februara, pa sad u maju ti njega treba ubaciš u baštu, ti u tom trenutku se suočavaš sa najvećom opasnošću, pa je onda kompletan moj fokus kao početnika bio usperen na paradajzu. Susret sa prvom plamenjačom je za mene bio tragičan. Plamenjača je meni odnela paradajze odmah preko noći. Prvo, ja sam kupila sadnice, nisam znala da ih proizvedem. Drugo, pojedinačno posađene sadnice. Treće, greška u 3 reda posađeni paradajzi. To je planulo preko noći. Dakle, ja sam ujutru shvatila da imam plamenjaču, nisam je prepoznala na vreme, sutradan je kompletan moj paradajz nestao. I ja sam tada doživjela jednu potpunu fijasko te sezone, jer ja nisam videla zapravo vrednost plamenjače. Onda nakon 2 ili 3 sezone plamenjače, kada sam već počela da vodim baštovane i kada je odgovornost bila ne samo spram moje bašte i spram moje sezone, ja sam imala odgovornost kako da pomognem na stotinama porodica koje sam vodila, ja sam se dugo bavila baštinskim zajednicama, a kako njima da pomognem da prebrode, jer plamenjaču pokreće i zaustavlja vreme. Malo šta vi možete da uradite osim da pomognete biljkama da izdrže. I u tome je reč. Sadnja paradajza u paru, greške kod sadnje, kako ih postaviti, da li je duboka sadnja, kako vi negujete svoj paradajz od početka. Jer to vam je ona priča o lavovima. Znate, ja sam jednom gledala gledala sam dokumentarni film o lavovima i onda sam učila na osnovu toga. Ja sam učenje njihove manifestacije primjenjivala u bašti. Lavice 2 godine obučavaju svoje lavove i puste ih u prirodu. Mi nekako stalno držimo pod staklenim zvonom sve u našem okruženju, nikog ne želimo da pustimo. Jednostavno sve oko nas činimo slabim da bismo se mi osjećali bolje, da bismo mi imali kontrolu nad svim tim, da bismo rekli ja sam sad tu nešto uradio, ja sam uspeo da pobedim plamenjaču. Ja se sećam tih prvih plamenjača, tih Facebook grupa u kojima su se delile te fotografije. Srećom, ja danas nisam deo niti jedne Facebook grupe, jer tu je zaista velika manifestacija strahova. I tada sam odlučila da samo posmatram, da pratim svoje greške, da vidim gde sam pogrešila, šta se desilo. Pa su mi nestale sve sadnice preko noći i onda je svake godine, korak po korak, svaka moja generacija paradajza bila jača. I u tome je suština. Ja kada kažem sadite paradajz u paru, ja vam to ne namećam, to nije nikakva zapovest, ja vam samo kažem probajte. Prošle godine nije bila sezona plamenjača, vi nemate, ako ste imali prošle godine prvi put baštu, vi nemate apsolutno uvid u to šta će se desiti. U ovom trenutku mi nemamo uvid u to kakva će biti sezona. Jer ovo može da bude sezona plamenjače kada ćemo gubiti krompir i paradajz. Ali na nama je da ako pratimo sve što je na programu, ako smo posadili rane sorte krompira, nećemo izgubiti krompir. Jer plamenjača na kontinentu pojavljuje se krajem juna, početkom jula. O tome se radi. Imamo jako mnogo pitanja u učionici, prevencija, šta da radim, idealni su uslovi za plamenjaču. Sada ćemo da pričamo konkretno o tome. Vaša prevencija ne počinje sada. Plamenjača nije tako lagan igrač. Plamenjača je vrlo iskusna u ovom plesu. Ona se nikada ne pojavljuje prerano. Ona se pojavljuje onda kada vam dopusti da vidite plodove. Ona vam dopusti da porastu paradajzi, da vidite sve te obojene sorte. I tik što počnu da se zrevaju, u onom trenutku kada znate da ćete za 10 dana da uberete plodove, ona se pojavljuje. Znači, vi sada nema potrebe da brinete o tome da će se plamenjača pojaviti. Ja sam u čitaonici zbog primoraca koji su u toj fazi
zbog Primoraca objavila priču o plamenjači, odnosno kako da se vi ponašate kada se desi plamenjača, jer kod njih je prošle godine spaljen paradajz. Oni su prošle godine izgubili paradajz, kontinent nije, a u Primorci jesu. Sad većina vas nije u tim grupama, ne pratite, ali pazite, trag biljke je od, ne znam, od Amerike do Grčke. Mi smo zaista, mi se svuda nalazimo. Ima nas, ne znam, u Izraelu, u Meksiku, u Kanadi, u Australiji. Svuda smo, ja imam priliku da pratim klimatske promene svuda i da pratim ponašanje na paradajzu. Tako da je ova tribina vrlo važna da vas sve pripremi na ponašanje, odnosno na odnos prema njoj. Ja sam, Biljo, spremajući se za ovaj razgovor, malo gledala na internetu, znači u Facebook grupama, povrtari, plastenička proizvodnja. Imaju ljudi ogroman strah i problem s plamenjačom. Koriste, znači to su, ja ne znam, specifikacije onih preparata. Ja mislim da sve što se nalazi u poljoprivrednoj apoteci se savjetuju u tim slučajevima i pored toga gube plodove. Međutim, ja sam gledala... Da, naravno da gube plodove. Tvoj video, znači kada je bila sezona plamenjače, da si ti sebi dala ekskluzivu da u tom momentu radiš eksperiment. Ti si pustila sve paradajzove da propadnu, pod kontrolom, kontrolisala si ih, eto koliko da ih potpuno plamenjače ne odnese, znači držala si pod kontrolom situaciju, a onda kada si videla koje su sorte otporne na plamenjaču, ti si oporavila sav paradajz i još si imala obilnu berbu. Zato te molim za sve nas koji smo sada tu i nismo ušli u sezonu plamenjače i mi želimo isto tako da vladamo, odnosno da se igramo sa njom i želimo onaj ukus paradajza i ove godine, jer zaista nije izmišljena priča, to zaista nije preuveličano. Ja ne znam šta tim povrću tom daje takav ukus, ali zaista... Paradajz je voće ili onda sam dobro krenula da kažem. Generalno sve iz naše bašte ima fantastičan i miris i ukus. Mislim, to stvarno nije, da kažem, prazna priča. Ja koliko god da se nisam verovala to. Ne znam da li je stvar do perma modela, da li je stvar do tekućih tih biljnih đubriva, do čega je stvar kupiš bolje. Stvar je do nas. Do nas? A ovako, kada je u pitanju, kada je u pitanju sama plamenjača, ja ću sad da se vratim na to i obraćam se hemičarima, plasteničarima, nemate nikakvu šansu s njom. Prvo, biljke u plastenicima su vojnici i kada se desi plamenjača, to je nekoliko hemijskih tretmana, tako da tu karenca ne može da se ispoštuje i na kraju, ako je sezona plamenjača, mislim, plastenici imaju čak, kako bih rekla, malo i zaštićenu situaciju. Malo se kasnije kod njih pojavljaju plamenjače, oni imaju neki drugi problem, recimo kada uđe rovac, tuta apsoluta, tu je zaista kompletan gubitak plodova, ali generalno kada je u pitanju upotreba hemije, tu nema nikakve šanse, zato što tu se samo ponavljaju preparati i biljke se gube. Suština plamenjače jeste u sledećem. Plamenjača se pojavljuje između 18 i 22 stepena i kada je vlažnost vazduha 90%, ali kao što sam rekla, sad se obraćam kontinentu, jer najmasovniji je tu na platformi, ona se neće pojaviti sada, nema potrebe da se rade prevencije. Drugo, najveći problem prevencija predvremena. Vama je prevencija dobra ishrana biljke. Ako poštujete sve ono što vam se sugeriše u tim epizodama, vi ste na pola puta da vam biljke opstanu. Ovde nije pitanje hoće se pojaviti plamenjača ili neće. Ovde je pitanje da li će biljke da izdrže ili ne. Vi ste mogli da pratite upravo taj eksperiment gde sam ja dopustila da mi paradajz potpuno propadnu. Kompletan urod paradajz. Znači, kako da vam kažem, nije to sad jedna biljka. To je 350 sadnica paradajza u bašti koje sam ja pustila i pratila kretanje plamenjače. Zašto? Zato što sam ja pratila plamenjaču godinama. S plamenjačom se pleše i to nije ništa romantično, nego prosto to zaista izgleda ovako. Kada se ona pojavi, vi morate da je upratite, morate da upratite njenu pojavu. Morate da upratite njene prve pojave
na listovima. Nakon toga kreće taj ring ili, kako da kažem, ta naša borba. Ja plamenjače jako volim. Ja mogu o ljubavi prema plamenjači da pričam satima zato što sam videla kolike su prednosti plamenjače i tu je moja prednost u odnosu na sve. Ja znam šta ona uzima, šta ona donosi. Prednost, kada bih stavila sada na jedan tas sezonu suše, paradajz i sezonu plamenjače, odmah bih dala paradajz za sve ono što donosi zapravo plamenjača. Prva stvar, plamenjača nije zarazna bolest. Plamenjača nije nešto što dolazi iz polja i to je zabluda koju sam morala da rešim u svom životu, jer sam mislila da mi je uvek plamenjaču neko doneo s polja. Znate, ja sam kao početnik, kada sam drugu baštu napravila, ja sam napravila dezbarijere zato što sam smatrala da mi je u prvoj bašti plamenjaču doneo komšija koji je došao da vidi moje paradajze, a njegove paradajze je već uništila plamenjača. I 2-3 dana nakon toga i moji su planuli. Pa sam napravila dezbarijere. Možete zamisliti ja danas ovakva koja je protiv dezinfekcije, koja postavlja dezbarijere u svojoj bašti. Ali to je tako. Vama govore neistinu o njoj, vas plaše, vama stalno pričaju neke strašne priče, da će ona doći, da vi sad morate sterilni, ne znam, sterilne makaze, sterilne rukavice. Mislim, to su strašne priče i ako neko pristane tako da živi, to je potpuno u redu. Plamenjača je sastavni deo predatorskog lanca. Meni se svet otvorio kada sam shvatila da ona živi u bašti, da je ona tu i da ja sada mogu s njom energetski da progovorim onako kako želim, jer ja biram da li ću da mrzim ili ću da volim. Ja biram kako ću da se ophodim u toj situaciji. Zato sam malo pre rekla, mi nemamo moć nad drugim, imamo moć samo nad našom percepcijom drugog. A ako imate preko puta, nije važno da li plamenjača ili čovek, to vam je isto. Apsolutno isto. Biće je preko puta vas. I vi imate moć kako ćete da uopšte rezonirate sa tom situacijom. Recimo, ja sam je pustila tada. Pustila sam da je pratim, da vidim kako se pojavljuje, šta se dešava. Nećete verovati koliko je važno da odgojite svoj paradajz od semena. Koliko je važno da ne kupujete presadu. Koliko je važno da ona semenka prođe kompletnu jednu, kako kažem, proceduru s vama i da pratite, da je gradite. Sve ono što vam govorim, jer ja vama kada dajem savete na YouTube kanalu, on je u službi edukacije. Ja vama neću reći morate, jer to bi bio clickbait. Kad bi rekla ovako uzgoj paradajz zato što nećeš imati plamenjaču, ja bih sad zvučala kao neke novine, kao neka žuta štampa koja vas navlači na tako nešto. Ja vam samo govorim koje su greške, kako treba posaditi paradajz, kako treba posaditi krompir, koje sorte izabrati kod sadnje krompira. Mislim da sam se napričala i napisala o krompiru da biste izbegli nevolje u sezoni, jer mi u sezoni imamo nevolje. Znači, vi ćete izbeći pravilnim izborom krompirljivog moljce i izbeći ćete plamenjaču. Zašto? Jer mi vadimo krompir kada se pojavljuje plamenjača. Vi rane sorte krompira vadite u momentu kada se on kao najugroženiji bude izložen plamenjači. I tada plamenjača prosto nema tu šta da pojede, imate jednu brigu manje. Jer kad izvadite taj krompir, vi ćete ga posaditi i on nije ugrožen. Plamenjača se stiša. Plamenjača ima najveći udar na samom početku. Ona je tad najjača, ima silinu i s njom ples izgleda bukvalno ovako. Vi prosto nju vidite, zagrlite je, krenete s njom u ring, odmah idete sa tretmanima, sa prskalicama, dohrana vaših biljaka, dižete imunitet i sve vreme gledate u nebo, sve vreme gledate prognozu, vidite koliko će trajati taj vaš ring, ta vaša borba, taj vaš ples. Kada se na prognozi pojavi odmah 30 stepeni, gotovo, umorni ste i vi i ona. Tu se samo povlačite, pratite. Očistite sve ono što je ona uradila iza sebe, dižete biljke i čekate ponovo kada će se pojaviti. Jer sezone plamenjače su takve. Kada se ona probudi, ona je tu. Ona neće nestati. Ona će da vas prati čitave sezone zato što se ona probudila. Postoji ta neka inicijalna kapisla kod nje. Dakle, tu u tom nekom periodu juna, kraj juna do sredine jula, postoji ta inicijalna kapisla i ona se tada budi i ostaje budna do kraja sezone. Te sezone u kojima plešemo s plamenjačom su najbolje sezone. U tim sezonama imamo izobilje. Sada ću vam reći i zašto. Plamenjača napada krompir najviše,
ali ako ste pratili signale, ako ste pratili savete, svi u učionici i svi koji pratite kanal, ne morate biti u učionici, vi ste izbjegli tu nevolju, jer vi ćete imati već veliki krompir kad se ona pojavi, znači, eto, nemamo jedan gubitak. Ako ste pratili signale kako da uzgojite svoj paradajz, kada, adaptacija, kako da ga hranite, vi imate već vrlo stabilne sadnice. Ako ste ih posadili u paru, zašto ga sadimo u paru? Zato što alelohemikalijama se krompir u paru međusobno podržava. Taj deo u predalu korena se međusobno podržava. Dejstvo alelohemikalija nisam ja osmislila, u pitanju su zaista naučne istraživanja na tu temu, ali je bitno da pronađemo ko je kome najbolji brat, ko je kome najbolji kum kada je u pitanju kumstvo biljaka. Tako paradajz, zapravo njegovo ime na indijanskom znači da je biljka koja najbolje raste u vlastitom vonju, direktan prevod. Znači to je biljka koja najbolje raste u svojim mirisima, što znači da najbolje raste u društvu sa drugim paradajzom. Šta ovde konkretno znači? Vi imate situaciju u kojoj će se plamenjača pojaviti ili ne. Verujte mi da ćete dobiti signal od strane mene da kada treba da reagujete. Jer ja kada vidim da se uspostavljaju uslovi za plamenjaču na kontinentu, ja sam nažalost na kontinentu, ja mogu da vas informišem, vi ćete dobiti signal svi kada je potrebno da dignete odbrambene mehanizme. Veliki sam protivnik prevencija. Prevencije pre vremena, kao što ja ću sada, od sad pa nadalje da tretiram svoj paradajz, imaju dve negativne strane. Kao prvo, umarate sebe i na kraju vam se smuči taj paradajz. Jer ako morate stalno da tretirate, da prskate, vi ste završili sezonu. Druga stvar, vi činite kompletan paradajz, kako kažem, smanjite njegov imunitet, koliko god vi to hteli. Zapravo, sve gljivice su pa i plamenjača imaju sposobnost razvijanja rezistencije. Tako da plamenjača razvija vi u startu zapravo tim različitim fungicidima narušavate harmoniju između svih tih gljivica koje se svakako nalaze. Gljivice drže u kontroli plamenjaču. Dakle, mi imamo, sad ću da koristim pozitivno i negativno, molim vas to uzmite uslovno. Hajde recimo kao što imamo patogene, ne patogene bakterije, fakultativno patogene, mislim, hajde da koristim sada te termine. Plamenjača ima oko sebe, da kažemo sada ne patogene, ja ne mislim da je plamenjača patogena, da se razumemo, ali kažem, koristim tehničke termine, ona oko sebe ima nepatogene gljivice koje je drže pod kontrolom. I ta kontrola mora da postoji. I verujte mi da onog momenta kada ja nisam radila prevenciju pre vremena, prevencija se radi 2-3 dana, to više nije prevencija, to je terapija, jer onda kada vidite da se ona pojavila na paradajzu, ona je odavno već tu. Dakle, ona je samo čekala moment, to je njena manifestacija. Ona je odavno tu, zato sam i u tom pisanju najavila da je potrebno 3 dana ranije krenuti sa tretmanima kada su idealni uslovi za nju, zato što ona već tu. Znači, mi na nju delujemo. Ali ukoliko sada radite prevenciju, što vidim po učionicama, ali nisu oni krivi, ljudi su to pogrešno shvatili, sam ja to napisala. Dakle, ja sam kriva jer nisam podvukla, čekala sam ovaj live. Vi narušavate harmoniju gljivica koje se nalaze u čim habitusu, koji je habitus kompletan svih i paradajza i svih tih bića i na taj način stvarate uslove da izdominira plamenjača. Dakle, prevencija ne treba da se radi. Osnovni uslov da paradajzi izdrže jeste upravo sve ovo što sam vam do sada govorila, jaka presada, nemojte pogrešno da ih sadite, pripremite se, vi morate budete pripremljeni za sezonu. Pa evo koliko mi imamo tih skica koje ja treba da pogledam. Lekcija 3 vam govori kako da iskombinujete biljke. Da li možete 2 visoke biljke na jednom mestu i dalje su učionice pune tih skica gde imamo paradajz, visokoboraniju na jednom mestu. Znači vi ne smete da blokirate, vi ne smete da zaustavljate protok vazduha, jer u jednom trenutku, ako bude sezona plamenjače, to će vam biti ključno, bit će ključno da se suši list, jer ćete stalno tretirati tim preparatima. Preparat je vlaga, znači vlaga oko lista ne sme da postoji. Uglavnom je ovde najvažnija stvar svest o tome da nije u pitanju zarazna bolest. Ksenija...
Samo imam pitanje za ove što su već tretirali. Molim te reci, da li su napravili sad neku grešku, da li treba nekako da se ispravi ili je dovoljno samo da zaustave to preventivno prskanje i bit će sve u redu? Nije u pitanju greška, već ne treba da se radi. To jednostavno ne treba da se radi. Ali kao sam rekla... neko uradio, sve je u redu, je li tako? Ako prestane... Apsolutno, samo treba prestati. Mislim, ništa to ne može se desiti. To su prirodni preparati, jer mi još uvijek nemamo adekvatne uslove za plemenjaču, kao što sam rekla. Plemenjača napada biljke koje su zrele. Ona ne napada, to uopšte nije nešto što će sad da se desi na početku, pa vi sada imate šansu da zamenite svoje paradajze. Ona će se desiti onda kad vi nemate šansu da zamenite svoje paradajze i tu prosto... Ne, pa mi imamo ovdje mnogo zanimljivih igrača. Ali o tome se radi. Radi se o tome da vi ispred sebe mrzite jedno biće koje je zapravo mudro. I sad jedno biće koje sam ja morala da analiziram i da pratim i da... Zašto je meni bilo lako da uradim taj eksperiment? Zato što sam ja bila srećna što je ona došla. Ja sam bila srećna, ona je meni pružala priliku da rastem. Što sad paradajze? I na kraju sam imala berbe paradajze. Evo, svaki je mogao da vidi puno paradajze iz bašte. Stišala se situacija, ja sam naučila nešto, ona je bila tu, nahranila se. Jer ja kad nju vidim, uvijek joj kažem nahrani se i smiri se. Znači, uzmi sve što treba, ali se smiri, ostavi nešto za sezonu. Jer znate šta, sa predatorima ja vodim ozbiljne razgovore. Koliko god to vama zvučalo sada čudno, ali interspecijska komunikacija je vrlo bitna. A to je da se ja predatorima obraćam vrlo glasno i kažem lisnoj vaši, zašto praviš cirkuse? Zato što ja ne mogu da te branim. Ako ću da te branim, moraš sama da ustaneš i da na neki način pomogneš u svemu tome ili kad je u pitanju plemenjača. Ja sam se njoj obratila i rekla kako ću ja da te odbranim ako ti praviš, kako se kaže, takve nevolje ljudima. Znači, ipak moramo da se nađemo na istoj crti nas dve. Tako da je ovdje ono što je moj najveći doprinos baštovanstvu jeste što sam ljude oslobodila strahova od plemenjače. Zato što sam im prikazala, a ja to zaista smatram velikim doprinom, zato što sam ja oslobodila sebe. I sad hoću da vam kažem da je to meni pomoglo dalje, u daljem toku baštovanstva. Znate kako je važno ići kroz baštovanstvo slobodno, bez ikakvih strahova, a prepustiti se, pazite koliko mi imamo popravnih ispita ovdje. Mi imamo toliko mnogo sadnje na našem programu, da vi usred jula postavite baštu, u avgustu, u septembru možete postaviti baštu. Pa mislim, vi imate toliko mnogo mogućnosti ovdje i onda mi odjednom živimo strahove. Čitavo baštovanstvo se svede na strah, hoće li mi pojesti hoće li izgubiti plodove. Baštovanstvo treba da bude terapija, treba da bude jedno uživanje, treba da bude protok. Nije moguće ako vi živite strahove. A ja sam se oslobodila tako što sam je upoznala. Ja sam je pustila da mi se pokaže u pravom svom svetlu, da je zaista vidim i da vidim kompletno njeno crnilo i njen smrad u bašti i nije smrad, da se ne naljuti, miris u bašti, specifičan miris po zemlji i da ti plodovi propadaju, ali opet od njih mogu da uzmem seme. Znate, mnogo je zanimljivo sve to da bih shvatila kolike prednosti imamo u toj sezoni. Mi imamo kulturu u bašti koja ima potpuno drugačije uslove od svih ostalih kultura, to je paradajz. Zamislite vi to, mi ga uzgajamo pogrešno, on je puzavica, a mi imamo najosjetljiviju kulturu. Znači, ako imam jednu kulturu koja treba posebne uslove da bi mi dala pun rod, s druge strane imam 30 kultura koje trebaju potpuno suprotne uslove njoj da bi mi dale pun rod. Pazite, ja tu nemam više, nisam zapitana nad tim. Ja uopšte nisam zapitana nad tim. Ja biram ovih 30 kultura, ja ne biram paradajz. Ja rado dajem paradajz. Zato što sezone paradajza su sušne sezone. Mislite, prošle godine, ko je ubrao paprike? Niko. Mislim, muka je bila ubrati. Ko je ubrao boranije? Mi smo imali gladnu sezonu prošle godine. Realno, to se zove gladnom sezonom. Mi nismo i gladovali zato što u programu imate svakog meseca setvu i sadnju. I svakog meseca nešto ubacujemo, stalno amortizujem sezonu, smišljam načine kako da se ljudi nahrane. Ali je to bila gladna sezona zato što je bila sušna sezona.
mi smo se gubili, šta je s ljudima koji nisu imali vodu i nisu mogli da zalivaju svoje biljke, oni su gubili svoje biljke. Tako da, znate, kad stavimo sa jedne strane to, sa druge strane to, kada sam takve stvari shvatila, kada sam razumela koliko dobijam tom plamenjačom, ja sam se oslobodila i počela sam da je proučavam. I tako je nastao eksperiment. Bilo je lako izgubiti biljke, dobiti otporne kulture. Ja ne želim, ja zaista ne želim da se osjećam kao neki na pijedestalu, jer ja imam neke otporne biljke tu u bašti, jer ja ne prodajem seme, to uopšte nije suština toga. Čak mislim, ta sorta, te dve sorte i ne mogu baš tako lako da se nađu. Nisu ni posebno ukusne, da se razumemo, ali je suština da sam došla do rešenja. To rešenje jeste upravo imati, ako ništa drugo, u najvećem broju te otporne sorte koje prosto nisu reagovale na plamenjaču. Mislim, i u tom slučaju mi je ona pomogla. Znaš, ona mi je pomogla sve. Mi imamo u grupi jako puno baštovanki, znači koje su se susrele sa plamenjačom kroz sezone i koje su primenjivale tvoje uputstva i vrlo uspešno izašle sa velikim dobama kroz sezonu. One su trebale, odnosno da podele svoje iskustva, ako žele mogu i po učionicama eventualno, je li tako, da kada neko uplašen... Kada je neko uplašen, mogu i privatnom porukom da ga uteše, jer im je, jer je njihov svaki čovjek. Ksenija organizovala večeras live i ona je htjela da ovde bude organizova velika tribina gde ćemo pričati iskustvom i gde će svako da progovori vlastitim iskustvom kako bismo početnike pripremili na ovo. Kako bismo... A nije mogla drugi, ali da mene kao gosta. Prepustili, jer ono što je bitno jeste da se strah zanemari i da ti se prepuste, da ti veruju i jednostavno stižu do uspjeha. Znaš, Ksenija, ja stalno dobijam poruke, povratne reakcije ljudi koji kažu, mislim, ja ne mogu da verujem, ti si u pravu, ja ti verujem, ali ja sam rekla, ja zapravo ne radim ništa od ovoga da bih podigla revoluciju, da vam kažem. Moja najveća ideja životna jeste da sedim na tremu u stolici na ljuljanje, držim mačku u krilu i gledam u horizont. Jer meni ovo čak i nije potrebno. Ja živim u samodrživom domaćinstvu i, kako vam kažem, ja sam u mašini, sve ovo naporno, snimanje je vrlo naporno, ali ako se promeni svest jednog bića, znači, evo, mislim, mi zaista kompletan tim ulaže veliki napor. Vi ne možete da verujete koliko ljudi radi da bi ova platforma funkcionisala uopšte. To je danonoćni rad. Stalno se nešto priprema, stalno se nešto radi. Ja snimam 2 puta nedeljno, to je zaista naporno, recimo u nedelju. U nedelju meni najteže snimanje zato što je subota vrlo komplikovana, vikend baštovani, treba da dobiju odgovore i jako sam srećna što postavljaju i puno i kvalitetnih pitanja gde i drugi uče, ali kada se zatvori to, ja sutradan imam snimanje i onda to traje satima i kada je moj mozak najfunkcionalniji, to je primetio snimatelj, a to je kada se završi snimanje 15 minuta pred kraj, kada ja konačno mogu onako, kako kažem, da odahnem i da se odmorim, ja onda imam 24 časa pauze i u tom momentu počinje moj slobodan dan. Sve je ovde u službi razvoja ekološke svesti. Sve što radim je u službi buđenja. Da li će se ljudi probuditi, to ne zavisi samo od mene. Naprotiv, ja sad moram da kažem, ja čak i ne insistiram na tome, ne možete ljudima da namećete, vraćam se na priču o duševnosti, ili jesi ili nisi, ili možeš ovo da prihvatiš ili ne, ali je činjenica da je trag biljke ušao u različite domaćinstva, da smo ušli u kuće, da su ljudi počeli da me slušaju i da primenjuju neke savjeti, da vide da je to funkcionalno, na kraju krajeva funkcionalno je onog momenta kada se vi oslobodite, to je funkcionalno, znači tog momenta kada ti kažeš pa čekaj, ta žena i pored plamenjače bere plodove, ta žena mi ukazuje, jer ovde je stvar percepcije, znači ne izgovaram rečenice bez razloga, kada sam vam rekla lisna vaš, buba mara, pogledajte, gubiš paradajz, ne znaš šta ćeš sa boranijama, ne znaš šta ćeš s pasuljima, postoje osnovne životne namirnice, ne znaš šta ćeš s paprikama jer one trebaju tu vlagu, kupusi, znači sa svih strana imaš izobilje, ali ti nisi u stanju da ga vidiš. Ono što je moja uloga u ovom trenutku jeste da vam kažem da progledate i da se oslobodite strahova, to je jedini način da se oslobodite strahova, da stavite na vagu šta vam jednostavno
sa jedne i sa druge strane odgovara. Sad, ljudi mogu da veruju samo sebi. I to je savjet koji dajem svima i na individualnim konsultacijama i vezano za kupovinu semena i vezano za iskustvo. Zato što ja znam da mi živimo u veku nekakvih opsena, da živimo u veku šarlatana i da ljudima je jako teško da veruju. Zato što su naišli na različite, pa ja nekada kad mi izađe nekakav, kako bih rekla, video kratki, da vidim kako neko sadi i nešto bere, ja kažem, pobogu neko će mu poverovati, ovo nije tačno. Mislim, to tako ne može da funkcioniše. Tako da ja znam da će neko... To je suština. A i druga stvar je zbog čega mi je bilo bitno recimo da se oglase baštovanke koje su sa lakoćom recimo se izborile ili možda na teži način, ali su se uspele izboriti. Zbog toga da ne bude, mislim, kako da ti kažem, Biljo, ti si profesionalac u ovom poslu i onda ja prva evo razmišljam, pa dobro, to je Bilja, njoj sve polazi za rukom, ali da li je neko od običnih smrtnika uspeo tako nešto da uredi, znaš? I onda mi je bilo baš onako da kažem kao podrška bitno da čujemo još nekog. Mi ćemo dobiti tu podršku i to će se sigurno deliti po učionicama i na kraju krajeva jer znam da... Tako je, ja te razumem, mnogo je važno da ljudi pričaju svojim iskustvom i da svako od nas uloži napor da nekog oslobodi straha. A ključ revitalizacije prirode jeste u oslobađanju strahova. Nisu ljudi koji koriste hemiju loši ljudi. Da vam kažem, ne postoji loša osoba. To su ljudi koji ne znaju drugačije i to su ljudi koji žive strahove. I sad onaj koji ulaže novac u hemiju i tretira svoj paradajz, on ne zna drugačije, nemojte da mu zamerate. Svi ste vi donekle u obavezi da mu kažete pa daj zaustavi se, znaš da postoji alternativa. To ne ide baš lako, zato što su ljudi ulažu sebe u sve to i onda ako postoji rizik da izgube sve, oni ne pristaju olako na te alternative. Ali korak po korak, tako da svi mi, kako bih rekla, svako u svom okruženju trebamo da menjamo sve. Evo, mi smo izašle, nas dve danas ovdje pričamo, sada ćemo se vratiti još na temu plemenjača, imamo i pitanja. Samo je, važno da smo pokrenule ovu temu, jer ovu temu treba ispričati na vreme. Kao što sam rekla, ja sam na početku rekla da sam dala 2000 viš plus odgovora danas i meni je utorak vrlo težak, komplikovan dan generalno za live i za priču, ali ko sam ja da mi bude teško? Ko sam ja da neću da izađem i da ispričam svoje iskustvo? Zato što vidim na osnovu pitanja da se plašite. Ako će ovaj live da vam pomogne da se oslobodite strahova, ako će ovaj live na bilo koji način da vas zagrli i da vam pruži utehu i da kaže čekajte, vi ste u pravim rukama, ja tačno znam šta radim ovde. To je Ksenijina namera večeras, da vam kaže u pravim ste rukama, prepustite se, Biljana zna šta radi i kako vas vodi. To je suština svega ovoga i ovo je jedini način da se svima glasno obratimo. Eto. Ja sam Bilja naučila u prošloj sezoni, pošto imam samo jednu sezonu iza sebe, kada sam ušla, ti i ja smo imale, pa ja mislim 3 konsultacije, od toga u prvoj si mi rekla pa kreni već da sadiš, stavite biljke u baštu, jer sam imala ogroman strah od samog početka, odnosno da li su mi permamodeli dobro. Ona je stalno selila permamodele, ona je stalno selila biljke. U drugom sam bila već onako da kažem kontrolu, neku i malu konsultaciju imala, u trećem smo već opušteno pričale, zato što sam sama krenula da tražim informacije, počevši od čitaonice do YouTube-a, gledala sam sve, pratila sam sve, postavljala pitanja i čitala pitanja u učionici i ono što sam naučila jeste da sam samo prateći taj sistem koji ti govoriš kako treba i šta treba, ja došla do obilja plodova. Tako da se ja u ovoj sezoni isto tako prepuštam tebi. Samo reci šta treba i kako treba i guramo sezonu. Ja moram da kažem da je Ksenija žena iz koje progovara zaista velika ljubav i svo vreme koje je uložila, organizovala ovaj live, svo vreme koje je uložila ovde jeste ljubav prema cilju i svi mi imamo svoje energije. Ja Kseniju zovem ljubavnom energijom u nuklearnom izdanju. Tako da je jako bitno, to je žena koja skače na barikade i koja se zaista vatrano bori
za cilj i vatreno bori za trak biljke, pre svega i za svoje ciljeve naravno. Hoću da kažem, Ksenija, da si ti postigla uspeh ne zahvaljujući meni, nego zahvaljujući sebi. Ti si dobra. Ne, ti si dobra, ti si odlična. Ti si dosledna, tako da ne možemo sad da kažemo Biljana je odgovorna zato što imate pune bašte plodova. Ja znam da je tvoja namera da me uzdigne ovde, ali ja moram da vam kažem, vi ste odgovorni za sve svoje plodove. Ja ih nisam sadila, a znate koja je tu odgovornost? Vi ste se prepustili. Prepuštanje, jer najvažnije stvari, ja nisam imala koga da pitam, ja nisam imala kome da se obratim. Ljudi oko mene su hemičari, oni svi gube paradajze, ali šta se dešava? Oni gube paradajze, i dolaze da vide kako ja berem paradajze u bašti. O tome mi pričamo. Mi pričamo o tome da je najvažnija stvar razviti imunitet i time što ćemo se osloboditi strahova. Mi ovdje imamo dva elementa, a to je prepoznati plamenjaču, upoznati o čemu se zapravo radi, a ne samo, kako bih rekla, glavom kroz zid boriti se protiv nečega. Dakle, sada ćemo da rezimiramo. Plamenjača nije zarazna bolest. Prvo morate da izbacite uopšte termine kao što je bolest. To je nešto što sam ja izbacila iz svoje terminologije i ne možete u učionici, možete samo da vidite narušavanje predatorskog lanca. Evo ja vas pitam, kako vam zvuči kad kažem da je vaš paradajz bolestan, ili da vam kažem tu je došlo do narušavanja predatorskog lanca. Kako vam zvuče te dve rečenice? A prva rečenica, paradajz je bolestan, nije istinita. Druga rečenica je istinita. Iz moje perspektive, iz mog iskustva, iz mog zaista uspešnog iskustva, jer ja proizvodim ogromnu količinu hrane i sad to nije sad pitanje da te berbe služe da ja mašem vama i da govorim, vidite kako se podrazumeva se da ću ja imati dobru baštu, da ću imati dobru berbu, jer ja ne bih mogla da vodim ljude, a da nemam dobru baštu i da nemam, pa sad ja moram da kažem, i najbolje rešenja u svojoj bašti, jer ja moram da budem kompetentna. Ja ne verujem u to i ne živim to da je najbolji krojač ima najgore odelo. Ne, ako hoćeš da učiš ljude, izvoli stani svojim rezultatima. Ne možeš da pričaš na pamet, ne možeš da ih vodiš da budeš lažni mesija. Meni ne treba publika, ja zaista ne volim što se i moje ime prepoznaje i što ja, mislim, i kad izađem na ulicu ljudi mene, ja to ne radim zbog toga. Ja sam zaista izašla da bih naučila ljude. YouTube kanal je nastao slučajno zato što sam ja to snimala i to je trebalo da bude sasvim deo edukacije tih baštinskih zajednica koje sam tada vodila i prosto on se nije ni zvao tako na početku. Posle toga je on dobio svoje ime Trak biljke, odnosno došao je u moju kuću i ja sam i kada sam pokrenula stranicu, vi možete da vidite početni tekst na stranici. Stranica je nastala kao moja potreba da se suprotstavim svim tim pragmatičnim ljudima, pragmatičnim edukacijama gde vam neko dođe i kaže ovo ti ne valja, a sada ćemo da vidimo kako ću ja da ti nađem rešenje. Ili imaš ili nemaš rešenje i moraš da govoriš vlastitim iskustvom. Dakle, najvažnija stvar je ovde, ako izađeš vlastitim iskustvom pred ljude, ti izlaziš istinom, to iskustvo može da bude loše. Ja zaista nisam, mislim, kao što si rekla, ja ti nisam našla manu u znanju. Znate koliko stvari ja ne znam. Ja sam poznata po tome da ako me nešto ne zanima, ja to i ne znam. I ne postoji način da me nateraš da to naučim. Jer ne znam, ne zanima me, neću da učim, neću time da se bavim. Ja sam neko ko je potpuno fokusiran na ono što me zanima. To što me zanima, ja sam u tome u potpunosti. Ali kada je u pitanju znanje o biljkama, ja ga ne stičem tako što učim o njima. Ja ga stičem tako što sarađujem sa njima. Jer vi kada sarađujete sa svetom oko sebe, vi zaista imate kompletnu prirodu iza sebe. Jer recimo, kada je u pitanju mržnja prema plamenjači, kako mislite da vaše biljke ne osjećaju tu mržnju? Zašto mislite da biljke od vas traže da ih branite? Zašto mislite da biljke nisu sposobne da se same odbrane? One su sposobne, ali na vama je da ih od početka odnegujete tako da budu potpuno sposobne. Vi ne možete da verujete kakvi sistemi zaštite, kakvi sistemi međusobne saradnje postoje u prirodi, ali je poent u tome što ih mi ne vidimo, nas ograničavaju strahovi. Dakle,
Kada je u pitanju plamenjača, to nije zarazna bolest, koliko god se sad hemičari prevrću i koliko god sad ljudi koji su u konvencionalnoj proizvodnji kolutaju očima, slobodno kolutajte očima. A u pitanju je predator, dakle u pitanju je sasvim deo predatorskog lanca, ona živi u vašoj bašti. Ako mislite da ona trenutno nije oko vas, varate se. Ona je tu u sporama, ona će se probuditi u jednom trenutku ili se neće probuditi. Nju bude upravo ti elementi, zrele biljke koje može da ošteti, da ih pojede, da se njima nahrani i da se ponovo vrati. Dakle, ona se budi da bi se nahranila, kao što se bude lisnevaši, buhači, kao što se budi svaki predator oko nas. Svi imaju jednu istu potrebu, da se nahrane. Na nama je sada da otplašemo s njom, a to je kada se ona pojavi, kada se pojave ti idealni uslovi za nju, da pratimo svoje paradajze. Mi pratimo dve kulture u bašti, krompir i paradajz, ništa više. Ostalo neće se ništa tragično desiti i neće se ništa mnogo manifestovati. Dakle, mi pratimo te kulture, pratimo promene na njima. Ako vidimo 3 dana idealnih uslova da su biljke pred zrenja, odnosno prve etaže, konkretno kod paradajza, prve etaže plodova počinju da zriju, imate plodove na svim etažima, evo je, ona će se pojaviti u idealnim uslovima. Pre toga ne morate ni da gledate paradajze, uopšte ne obraćate pažnju na to. Dakle, u toj situaciji počinjemo sa 3 dana prskanjem, zato što mi tada nju hvatamo, mi tada nju počinjemo tu borbu s njom. Mi tada delujemo na nju, umanjujemo njenu vrednost, ali je mnogo važnije da pripremite tekuće biljna đubriva i da podižete imunitet biljkama. Koji je tvoj prvi korak? S čim ti prva prskaš, recimo? Prvo, drugi, treći dan? Koji ti je odabir? Ovde je prvi korak jeste kurkuma. Zašto? Zato što od 5 tih preparata koji su vam okačeni imate krat za sve vas koji niste u samoj učionici. Ne morate biti da biste dobili informacije. Imate u nedeljniku. Ako niste u nedeljniku, imate kratki video koji je izašao danas. Dakle, sve je transparentno, svima delimo sve informacije. Nema ovde za ograničene grupe. Prvi preparat je uvek kurkuma. Zašto? Zato što kurkuma nije jak fungicid. Zato što jake fungicide ostavljam, prirodne naravno fungicide, ostavljam za situacije kada se ona zaista rasplamsa. Prvi njen udar će biti jak udar. Ona tada zaista je razmahnuta po bašti. Vi možete tačno da vidite kako zaista ima moć i ona može tada da ima moć nad vama ukoliko vi ne pokažete da imate moć nad njom. Ovde je zaista tango. Plešete tango, uhvatite se s njom i samo plešete s njom. I to je ta komunikacija. Ja sam znala zaista da ozbiljne komunikacije obavljam s njom koliko god sad konvencionalni proizvođači prevrću očima, ali zapravo, kako da vam kažem, ja još nikad nisam počupala svoje biljke. To je ta prednost. Ja sam gledala i po Facebook grupama kako ljudi ili recimo hemičari u mom okruženju, oni ako ne strpaju taj paradajz u plastenik, oni čupaju svoje paradajze. A kako da vam kažem, ako imate paradajz u plasteniku, nemojte da ga jedete. To je nešto što ne prolazi hormezu. Hormeza je mnogo važna. Zašto jedemo biljke? Jedemo biljke zbog imuniteta koji se u njima gradi. Šta vam je hormeza? Hormeza je kompletan jedan biohemijski proces koji se razvija u biljkama onda kada su one napadnute. Ako vam biljke nisu napadnute, u njima nema sulforafana, u njima nema različitih jedinjenja koje zaista mogu da podignu vaš imunitet. Znači, mi bukvalno jedemo imunitet biljaka i na taj način smo zdravi. Konkretno, sulforafan se kupuje u apotekama kao antikancerogena supstanca. Vi možete imati u svojoj bašti, ali je nemate jer strpate biljke u plastenik. Ne znam kako se jedu biljke iz plastike. Plastika koja emituje sve i svašta. Ja zaista ne znam kako se jede, ali neću o tome da pričam. Mislim, ljudi mogu da uzgajaju kako god žele. Uglavnom, ja nikada nisam iščupala svoje biljke. Nikada nisam izgubila sezonu s plamenjačom. Ja sam na početku. Znači, to je ono što vam govorim. U NoDig sistemu, u sistemu koje sada primenjujem, ja prosto nikada nisam izgubila biljke. Biljke se obnove i daju posle toga rod. Dakle, kada vidite idealne uslove, vi počinjete 3 dana da tretirate svoje biljke. Prva je kurkuma zato što je najslabiji fungicid. Ja kako kažem, taj arsenal
prirodnih fungicida čuvam za jake okršaje. Nećemo na početku odmah da je... Ispaljivati granate. Tako je, pa nećemo odmah granate, vidjet ćemo kako je ona, jer nije to korektno ni prema njoj, jel tako? Da, slažem se. Neka ipak malo ručka. Odmah udariš u glavu i gotovo je. Pa ne, ali tu postoji velika radost. Evo recimo postoji pasli žohar koji možete da uzgojite samo ako je sezona plamenjača. Mislim, on ima tako lepo ljubičastu boju i mislim možete tada da umnožite njegovo seme. Sledeće što radim je drugi preparat, bilo koji na bazi belog luka. Recimo imate od pera belog luka, jako efikasan preparat. Zašto? Zato što tada vadimo beli luk. Mislim, sve povezano. Izvadiš beli luk, moraš da skineš na njegova pera, svakako bi ga bacio ili stavio tekuće biljno đubriva, iskoristi ga, jer mi tada vadimo beli luk. Mi beli luk vadimo od 1. jula do 15. jula. I to je zaista zapravo čudesno povezivanje sistema, jer tada ti priroda daje sve što ti je potrebno da se izboriš u tom trenutku. Jesam ti rekla sve? Sjajno, sjajno. Ako je sezona plamenjače agresivna, znači, i ako dođe do kompletnog, da kažem, oboljavanja biljke i svega toga, da li savjetuješ, znači, da se pusti, recimo, da li kod nje je slično kao kod biljnih vaši, savjetuješ da se prepusti, recimo, da ponese, recimo, jednu ili dve biljke, ili se ide do kraja? Da, ne, ovako, kada je u pitanju plamenjača, prvo ne postoji sezona u kojoj će ona da odnese sve, jer mi nemamo takve sezone, mi se prosto zaustavi se u jednom trenutku. Znači, desi se na prvim listovima. Kad je vidite na prvim listovima, ta će ona već da se rasplamsa. Znači, jako je bitno pre prve pojavnosti reagovati i kao što sam rekla, svi u učionici možete da budete zaista spokojni, jer ću vas ja upozoriti na to. Ja ću vam reći, pripremite se, pratite prognozu. Vi kad postanete baštovan, vaša je obaveza pratite prognozu. Mi je stalno pratimo. Znači, ja stalno gledam dugoročnu prognozu, pratim situacije. Ali, kao što sam rekla, kontinent može zaista da živi mirno. Uživajte u setvi sadnje, nemojte da se bavite bolestima, mislim pod znacima navoda. Sad treba da ubacimo te prvi, još nismo ubacili, mi ih tretiramo preventivno, nema nikakve potrebe, isključite se sa Facebook grupa gde vas ljudi bombarduju tim informacijama koje su, jer su meni to radili i onda prosto kad vidiš da svi nešto paniče, onda to deluje na tebe. Nema nikakve potrebe da paničite, postoji trenutak kada ću vam ja reći da ili ne, sezona plamenjača ili ne, i vi koji niste učionici ćete to saznati, jer ja zaista transparentno volim sve ljude koji prate, svakog koji je uopšte pokušao da promeni svoje okruženje je meni najveći prijatelj. I tu nema sad tu ograničenja, ja ću sad ovima, ja ne znam ni kako se žive ti jukebox sistemi, kako se radi u okviru jukebox sistema, kao što ja ću sad vam da kažem, a ovom neću da kažem. Znači, budite spokojni. Ja ću vam reći, sezona je takva i takva, pišem na svim mogućim u nedeljniku i u nedeljniku će vam decidno biti pojašnjeno kako da reagujete. Tako da u tom smislu sada budete opušteni. Kada je u pitanju sezona, žestoka sezona, gde plamenjača kreće, ja ne savjetujem da kidate listove. Dakle, šta vi radite? Vi počinjete prvo sa tim preventivnim, ja to zovem preventivnim tretmanom, nakon toga će se ona rasplamsati, ali je point u tome da vi prvo dižete imunitet biljke. Uvek morate da imate pripremljeno tekuće biljno đubrivo na bazi azota, zato što biljke koje su oštećene, mi njih obnavljamo tako što ih, kako kažem, bombardujemo tekućim biljnim đubrivima koje će obnoviti lisnu masu. Sva tekuća biljna đubriva na bazi azota su zapravo izazivaju biljnu pretilnost i oni stimulišu razvoj lisne mase. Znači, to vam je napisano u čitaonici, imate taj deo ishrana oštećenih biljaka. Znači, vi morate sada da mislite da to da imate to tekuće biljno đubrivo i da ga držite u nekim kantama, to se ono kaže kao kad putujete, kad idete na put pa koristite nekakve, kao protiv uboda, imate malu apoteku. Vama je to mala apoteka sad za sezonu i to neka stoji negde, bilo koji resurs za azot, možda bude detelina, bagrem, kopriva, mahunarke, sad da vadite grašak. Evo recimo, sad treba da skinete grašak, kompletan grašak u kantu i 10 litara vode na kilogram biljne mase, fermentacija,
to je fermentiralo, gotovo, poklopite i čeka. Ako ne zatreba paradajzu, zatreba će kupusaricama koje ćete da hranite time kasnije, jer mi idemo u julsku sadnju. Tako da je najvažnija stvar dohrana, jer vi ishranom dižete imunitet. Recimo kada ste bolesni, a vi pijete vitamine, jel, svi se kao jače hranimo kada je neki virus ili nešto. Tu je potrebno podizati biljkama i ne skidati nikakvo lišće. Jedna od važnih stvari jeste orezivanje, pošto mi, to je takođe napadnuto na YouTube kanalu, to orezivanje paradajza i to vođenje paradajza, jer postoji to predavanje Paradajz kao prevencija koje je zapravo pre 2 godine snimljeno, i to je tada trebalo pripremiti tu generaciju, to je bila sezona plamenjače i zato je snimljeno to predavanje. Zapravo je mnogo važno vođenje paradajza kroz sezonu. Kada vodite paradajz kroz sezonu, vi njemu skraćujete vegetaciju, jer od vas zavisi kako ćete doći do plodova. To je ključno u sezonama plamenjače. Najvažnija stvar, znači mi smo ga posadili u paru. I sada je potrebno voditi ga kroz sezonu, što znači skidati zaperke, držati ga na jednoj grani, orezivanje, kompletno orezivanje, čak i ja to pokazujem to predavanje, orezivanje rodne grane, jako je bitno orezivanje rodne grane, jer imate neke rodne grane koje imaju po 10 plodova, treba to sve kontrolisati. Zapravo šta znači vođenje paradajza? To znači da ga mi dovedemo do, kada je indeterminantna sorta, do recimo 5. etaže, kada je u pitanju sezona plamenjače, radimo dekapitaciju i čekamo sazrevanje plodova. I mi na taj način ubrzavamo njega. Ako vi njega pustite, a sezona je plamenjače, vi nećete doći do plodova. Kada je u pitanju plamenjača, mi se borimo za svaki plod. To je suština. To je borba za opstanak. Ja sam to tako prihvatila sa njom. Ona uzme, ja uzmem, ona se nahrani, ja se nahranim i mi smo svi kako da kažemo, tu zbrinuti. Dakle, i to vam je vrlo bitno. To vođenje paradajza kroz sezonu, jer mislim, ja znam da to zvuči komplikovano, ali na tom predavanju vi imate šematski prikazano kako se to radi, ne možete napraviti neke velike greške, ali kada se pojave plamenjače, mi moramo da radimo zalamanje recimo tih vrhova, to vam piše u čitaonici, ne možemo da radimo orezivanje, zato što se ne smiju otvarati rane, znači mi imamo, naš paradajz je tada u drugačijem statusu. Mi ga bukvalno ne diramo. Znači, zamislite sada, desila se plamenjača, vi ste preventivno prskali, ona će se pojaviti. Jer odmah moram da vam kažem, jer postoje to pitanja, on ili ja, Ervin, ja prskala sam zimski tretman, kako to da se pojavila kovrđavost. Vi kada radite tretmane, vi ih ne radite da biste se nečeg rešili, vi ih radite da bi biljke opstale i da bi biljke izdržale, jer ovo nisu hemijski preparati, pa i hemijski preparati vam ne mogu ništa protiv, ni monilije, ni tjervinije, mislim, vi morate da prskate, da se ubijete prskanjem, da biste uopšte dobili neke plodove, takav plod je toksičan, da se razumemo. Ovde je poenta u tome da biljke opstanu. Znači, mi sve radimo da bi on izdržao, da bi pomogli biljkama da izdrže. Prema tome, kada se uradi taj preventivni tretman, tada prestaje orezivanje, tada ne diramo biljku, jer mi ne znamo kolika će šteta biti. Znači, pazite, to sad vas zbunjuje, mi sve vreme u mirnodopsko vreme orezujemo paradajz i vodimo ga kroz sezonu. Ako se desi plamenjača, to prestaje, zato što nama su potrebni naslednici, svaki taj zaperak će biti naslednik, mi ne znamo koliki će biti gubitak. Kada se završi taj prvi ring, prva runda sa plamenjačom, mi onda sva oštećenja orezujemo. Dakle, kada će se to desiti? Plamenjača je siva, vlažna, mokra, sve vreme dok su njeni uslovi adekvatni. Onog momenta kada skoči temperatura, ona je spaljena i zato se ona zove plamenjačom. Nju visoke temperature spale. To se manifestuje tako što su naši listovi otišli, naše biljke, stabla dobijaju crne obruče, plodovi trunu. Znači, ona se samo pokaže tada kao nju su visoke temperature uništile na tim mestima. Nismo ih mi uništili, mi smo pomogli biljkama da opstanu, ali visoka temperatura u tom momentu je zaustavila plamenjaču. Tada, kada imamo ponovo 4-5 dana, 10 dana, 30 stepeni, uđete u baštu, pa krenete da orezujete. Najvažnije skinuti je svaki oštećen list,
dohranjivati biljku sve vreme i imati čistu preglednu situaciju ispred sebe za novu rundu. I za to vreme se prate plodovi. Skidaju se ranije plodovi, oni plodovi koji će dozreti mogu se odneti na dozrevanje, jako je bitno oprati ih dobro jer plamenjača na njima. Tako da je ovdje zapravo najvažnije da znate da vi imate moć nad situacijom i da će ta situacija završiti pozitivno samo ukoliko se prepustite tome. I ja svima vama želim jednu sezonu plamenjače. Zašto? Zato što ćete naučiti ovo, o čemu ja govorim. Ja da ih nisam imala, ja ne bih sada mogla s vama da pričam tako, da ćaskam tako lako o plamenjači. Znači svi koji su recimo došli na platformu i nemaju svoje sadnice, ti savjetuješ u tom smislu da je bolje da onda preko pijace razmene sadnice od naših članova. Zato je pijaca i otvorena, tako je. Pijaca je zato i otvorena, jer mnogo je apsurdno da ja ljudima govorim kako su, a nisu, te sadnice su potpuno neotporne, a da ih pritom, znači nema i sadnice, šaljem u koje kakve rasadnike i među sadnicama. Vam kažem, ta sadnica na pijaci, ona je 3 puta već tretirana, ona je dopingovana mineralima, ona mora biti dopingovana zato što je ovolika, ona mora da bude ovolika da bi bila proizvod koji ćete vi kupiti. Znači, upravo. Ja sam išla sad, evo gledajući grupu, među posljednjim objavama u grupi povrtara, isto neka objava, mislim da je baš vezano za prodaj i odmah piše tamo kako je tretirana, da nije hormonima si možda prskao, eto. Tako da prva maltene poruka je takva. Tako da je to normalna stvar tamo. Da, dobro, normalna je stvar s rasadničari, pazite, to je njihov posao, ja ovom prilikom njih ja ne želim da na ovaj način narušim njihov posao, ja ih pozdravljam, oni rade najbolje svoj posao koliko mogu i koga žive, ali ja vam kažem da je garant uspeha vaše proizvodnje upravo jaka sadnica koju ćete sami proizvesti. Ja sam prošle godine dobila na poklon 40 sadnica paprika recimo i naravno ja sam ih posadila i spojila sam ih posle u paru. Ja moram da vam kažem koji je to fijasko bio. Ja sam tada shvatila da moji permamodeli prosto ispljunu sve što nisam ja proizvela. Oni prosto pružaju otpor, to je kao nekakav imunitet tih permamodela. Pa ništa, ja u životu nisam doživala tako nešto, da tako ni u kom pravcu ne ide nešto, da nešto, mislim kako kažem, ne stoji nego propada, jer to nije prilagođeno ovim metodama. Pitanje je kako je to uzgojeno. Da nisam prošla jednu sezonu i tu bi bila skeptik. Obzirom da sam prošla ovu sezonu i uverila se koliko su naše sadnice generalno otpornije, vidi, unesi, iznesi mi, od tada jako lako padne. Da, odlično. Dobro, idemo dalje. Hoćemo pitanja sada, da li sam ja... Da, ja sam sad mirna što se tiče plamenjače. Mislim da su i svi ostali početnici s te strane mirni, a verujem i svi oni koji nas gledaju i koji su dobili danas mnogo korisnih informacija, pa eto, sad bih tebi dozvolila da ti izabereš pitanja iz učionice, pošto ne znam, evo već smo... dosta vremena. Samo da vidim, dosta se tih pitanja ponovilo. Evo recimo pitanje da li se da li se zahvaćeni listovi plamenjačom skidaju i da li se koriste na dogradnju permamodela. Znači ovako, ja sam malo pre rekla, oni se ne skidaju dok ne prođe prva runda. Prihvatite da je ovo ples i da će ovo biti runde. I zaista, ja bih kod vas ovako malo htjela da isprovociram taj avanturizam. Mnogo je lepa ta borba i ta borba zaista podrazumeva jedan rast. Mnogo toga učite. Jer susret s njom sa jedne strane vam donosi zaista puno. Jer kao što sam rekla, sezone plamenjače su sezone to su sezone blagostanja. To su sezone koje te s lakoćom, imamo ogromne salate, ogromne kupuse, pune korpe, mahunarki, svega, samo eto borimo se za jednu kulturu i onda je mnogo važno da kažete pa dobro, mislim, za jednu kulturu ću se izboriti, a sa 30 je jako teško izboriti se. Znači ja sam robovala prošle godine bašti zbog borbe za svaku papriku, za svaki patliđan, to prosto nije moglo na 40+.
Znate, 42 plus podrazumeva da biljke zatvore, kako se on kaže, svoje čakre, zatvore potpuno svoje kanale, one prosto u tom trenutku su u fazi hibernacije, to je prirodno da one ne mogu da opstanu na tim temperaturama i onda je sve u stagnaciji, nema vlage u vazduhu, recimo kupusi vama zavise od vlage u vazduhu, ako nema vlage u vazduhu oni ne mogu da rastu, što znači da ja vama samo hoću da kažem, zamislite sada da vi imate dve biljke. Jednu biljku sam vam rešila izborom sorti. Znači, i paradajz bi trebao da bude prilično otporan na ovu sezonu. Vi se onda samo prilagodite tome. A s druge strane, to nije zaraženo lišće. Mi kompletne biljke zaražene plamenjačom koristimo u nadogradnje. Nemojte, molim vas, da živite zablude kao što ja to moram da spalim, jer ja sam živjela te zablude gde moraš da skineš sve to, spaliti. Mislim, zamislite te lomače na kojima gore te biljke ili dezinfekcija koja se radi nakon plamenjača gde se posipa kreč. Kreč se ne koristi ovde, gde se, ne znam, radi dezinfekcija tih permamodela. Pa koja je suština onda? Mi time što radimo dezinfekciju potpuno narušimo mikrosvet. Vama kompletan imunitet biljke zavisi od mikrosveta, zavisi od te komunikacije u predelu korena. Ako vi uništite sve to, vi onda zaista imate sterilne biljke koje zavise isključivo od vas, jer moje biljke ne zavise od mene. Ja uzgajam u permamodelima, ne namećem uzgoj u permamodelima. Mi na učionici imamo ljude koji uzgajaju u baštama, zemljanim baštama. Svako treba da bira kako mu odgovara. Ja znam da je ovo velika promena i da to ne treba da bude naglo i da neko ima problem s puževima, neko ima drugačiji problem. Svi vi treba da nađete put koji vama odgovara, ali recimo ja sam nekada bila u zemljanoj bašti i ja sam iz te zemljane bašte izašla i nikada se više neću vratiti jer ja imam toliko mnogo prednosti, vidim u ovakvom načinu baštovanstva, ali ne znači da to mora bude i vaša prednost. Vi treba da uzgajete onako kako je vama lako, ovo ne sme da bude nasilje, ovo ne sme da bude nametanje bilo čega, da sad vi morate pošto poto da uzgajate u permamodelima, da ja vama namećem tu nekakav način rada, jer to je najbolji. Ko kaže da je najbolji? Najbolji je one koji vi osjećate kao najboljim. To što su ovo najbolji rezultati meni, to uopšte ne znači da to mora da bude i vama najbolje. Motivaciono biobaštovanstvo nisu samo permamodeli, to je odnos prema čoveku, to je odnos prema humanim vrednostima, to je odnos prema slobodi. Ja se pre svega bavim, kako kažem, borbom za slobodu izbora. Svi ovde imate slobodu izbora, samo je stvar u tome da niko nema slobodu da koristi hemiju, jer na taj način vi ugrožavate planetu koja je i moja. Uglavnom, svi ovi delovi biljke se koriste za uslojavanje. Prosto prihvatite, kao što je recimo delovi biljke koji sedmi ili lisna vaš. Puna učionica takvih pitanja. Pa lisna vaš je tu, ona mora da preživi. Plamenjača je tu, ona mora da preživi. Ona mora da preživi kao sasvim deo vašeg lanca i ona će preživeti, hteli vi to ili ne. Koliko god da se vama ta informacija ne dopada. Kod mene sam danas primetila bubamare, stigli su predatori za lisnu vaš. Pa naravno, mislim, zato što je ona završena. Tako je, i onda prepustiš stvar. Mnogo je lepo kada vidiš da se predatorski lanac prosto uspostavlja. Kao što sam rekla, mislim, ja sam bila u vašoj poziciji. Ja sam bila neko ko je živeo zarazne bolesti i ko je živeo baštovanstvo u kome se mora sve tratirati, gde moraš da se boriš za svaku biljku i to je baštovanstvo muka. Ja takvo baštovanstvo nisam želela da živim. I ja sam se tog baštovanstva rešila i zato vam kažem, ja sam slučajno završila na svim ovim, kako kažem, YouTube kanalima. Slučajno sam postala jedna mnogo poznata teta koja priča neke, mene zovu azot teta, odmah da vam kažem, mladi baštovani, koja priča o resursima zato što je to otišlo u etar. Dok sam ja se osvestila šta se dešava, mi smo već imali 10 miliona pregleda, ja i nisam znala, ja sam neko ko ne prati kanal, ja kad pošaljem to, ja ne znam ni kako se zove epizode, prosto ne mogu, ne gledam, ne pratim, ja ne živim taj ego kao što je da vidim kako sam ja to rekla, da li sam pogrešila, kako izgledalo, kako su baštovani, kako su editori to montirali, da li je dobro. Verujte mi da kod mene timovi imaju potpunu slobodu, jer mene ne mogu čak ni da upetljaju u nešto što nije moj deo posla. Ja prosto ne želim to ni da slušam, ni da gledam. Prema tome, hoću da vam kažem da je ovde najvažnija stvar sloboda. Najvažnija stvar da
svi vi koji slušate mene, vi možete samo da odahnete i da kažete pa čekaj, može i drugačije, hajde da probam, da budem inspiracija za nešto drugačije. Jer eto, mislim, ja prosto živim život, živim taj suživot sa prirodom, a to zaista nije rečenica koja se izgovara. To je nešto gde osetiš ljubav. Kad hodam svojim imanjem, ja osetim odnos. Taj odnos ne mora nužno da bude ljubav, ja sam tako izrazila, jer to onda podrazumeva da sam ja u tim romantičnim vodama gde mene neko mora da voli. Ne, mene niko ne mora da voli, sa mnom neko treba da ima odnos. Taj odnos podrazumeva interakciju međusobno, da smo svi prisutni, da smo svesni da jesmo, da tu smo, da bivstvujemo zajedno, da smo sasvim deo jednog domaćinstva. To vam je upravo i Plamenjača. Pomirenje s njom je ključ, ključ hrabrosti, ključ odnosa, i onda kada se pomirite sa predatorima možete da kažete da živite suživot s prirodom. Ja ne želim sada, ovaj live sam po sebi nije imao za cilj da vas ja plašim i da vam ja govorim koje ćete vi imati rešenja imate. To vam je podeljeno na svim mogućim mestima. Ovaj live je imao za cilj da vas pripremim na ljubav, na odnos, na hrabrost, na sezonu koja je puna izazova i treba da bude takva. Ko kaže da sezona treba da bude laka? Sezona apsolutno ne sme da bude laka, zato što mi onda olako shvatamo prirodu. Jer mi odemo u market i kupimo onoliki paradajze i kažemo ok, to je lako uzgojiti, i onda dođu baštovani, naprave baštu, kod prvih predatora imamo padanja, kod prvih predatora imamo odustajanje, gde se ljudi povlače, pa ovo je teško, pa je ovo ne mogu, ko će stalno to da tretira, ko će time da se brani. Ja sam svedok toga svaki dan, kako ljudi odustaju i koliko turistički gledaju na baštovanstvo. Zato sve mora da bude teško, da biste bili svesni vrednosti svakog tog ploda. Samo da vidim, mislim da smo mi na sva ova pitanja već odgovorili ovim putem. Mene čudi da ljudi odustaju, jer toliko, recimo, se ponuda na tržištu promenila u odnosu na ranije, da danas na pijaci, recimo, evo mi smo ovde kod nas u selu upoređivali ukuse domaće uzgojeno na pijaci, recimo, i ovo iz moje bašte. Znaš li da sam imala situaciju da čovek ima u svojoj bašti posađen luk, znači žena sadi luk, i ja mu kažem, imaš li mladog luka u bašti? Kaže, imam. Ja kažem, mislila sam da ti ponesem ovog mog. Kaže, on donesi. Kaže mi žena koja radi u prodavnici, pa svi hoće tvoj biološki, prirodno uzgojeni. Zato što je sladak, zato što je ukusan. I to je stvar tog ukusa. To ne možeš da nađeš, ovakav ukus ne možeš da nađeš da kupiš. To što si govorila o antioksidansima, sulforafanu i tim hranjivim sastojcima koji ga svrstavaju našu ovu hranu u superfood, nešto između povrća i lekovitog bilja, znači po klasifikaciji snage i hranljivosti, trenutno ubereš u bašti, zna se da recimo vitamini i minerali se gube najviše u prvih 24 sata, a ko zna koliko se skladišti onaj sa pijace što prodaje ili ovaj da ne govorimo u marketu. To su zaista, da. I onda imaš priliku sam sebi da omogućiš najveći kvalitet hrane i ti odustaneš. Mislim, ljudi odustaju, izvini sad, ja sam ti prekinula, ali ljudi, ti ne razumeš, ti nisi žena koja odustaje, ljudi odustanu zato što uđu iz pogrešnih razloga u sve ovo. Pogrešan razlog jeste da će to biti lako, jer mi imamo pune, kako bih rekla, ja verujem da su puni, ne znam, društvene mreže nekakvih lakoća življenja, kao što znate, vi imate one američke bašte, pa oni to samo ubace neke, kako se ono zove, neke kutije, pa odjednom ti sevne tu neka velika bašta, niko tu ne prikazuje koji je to zapravo proces, do toga ne postoji ništa lako. Recimo, Nordic System uopšte nije jednostavan. Nordic System podrazumeva zaista ozbiljno poznavanje i o tome pišem i u nedeljniku stalno, i to nije nešto, to nije sistem za lenje, mi jako mnogo radimo, da biste došli do tih sistema morate mnogo da radite. Ja sam sebi olakšala zonama u bašti, jer Nordic System zapravo je smislenost. Kao što sam rekla, moje biljke ulaze u jedan mikrobiološki prostor koji im daje mogućnost da budu imunološki jake, jer vi kad ubacite biljku u sterilnu zemlju u kojoj je izorana i u kojoj je uništeno sve moguće
Dakle, tu nema mikroorganizama, tu nema krupnih organizama, tu nema sistema u predelu korena koji će uopšte da obezbede funkcionisanje te biljke. Zna se šta je biološka ishrana biljke. Vi ste tu stavili minerale tim biljkama. Šta očekujete da će se desiti nego da će plomenjača preko noći da ih spali i da ćete morati koristiti hemiju i da se boraju i na kraju ništa, mislim, na kraju krajeva, kako da vam kažem, nemojte da jedete to što ćete prskati hemijom, idite pa kupite to, mislim, to je tretirano hemijom u marketu. Ovde je suština da kada ja ubacim biljke u permamodele, te biljke ulaze u mikrosvet. Naši permamodeli su M preparati sami po sebi. Oni se hrane, jer mnogo je lepo razgovor sa jednom baštovankom koja je rekla šta ti misliš, da li sam ja dobro nahranila ovim permamodele? Ona je sve vreme na konsultacijama koristila tu terminologiju. Ona je rekla, ja sam nahranila permamodele, ja sam dodala, kako sam ih nahranila, moji permamodeli su tako. Ona je o njima pričala kao bićima, najtačniji način odnosa prema permamodelama. Ona hrani permamodela, ne svoje biljke. Jer biološka ishrana je posredna ishrana. Vi morate da hranite tlo da bi uopšte tlo moglo da hrani vaše biljke. U ovom slučaju hranite permamodele. Znači, zamislite vi koja je prednost mojih biljaka kada ih stavim ili naših, kada ih stavim u M preparat, u čist kompost koji u sebi vrvi od mikroorganizama. A od mikroorganizama zavisi koren, zavisi ishrana, odnosno od simbiotskih odnosa zavisi ishrana u predelu korena. Te biljke su u startu u prednosti. I to je ovde najveći problem. I sad ja neću da govorim o odustajanju. Ljudi iz različitih razloga ulaze u baštovanstvo. Ja samo hoću da vam kažem da je mnogo važno da se probudi, ja svaki dan o tome govorim, zato što vi možda ne primetite jer ste navikli da odlazite u market. Ja koja sam već 17 godina u ovom, primetim ogromnu promenu na tržištu i ta promena će biti sve veća. I jednog dana ćete osvanuti i nećete moći da kupite zdravu hranu. I o tome se radi, bez obzira koliko to sad zvučalo kao neka teorija zavere, mi smo tu, mi smo na tom putu. Jer sve što kupujete u marketu je tretirano 13 puta, 20 puta, 21 put. Vidite, ali tačno je, pogledajte svoj kupus. Hajde vi pođite od sebe. Koliko je teško uzgojiti kupus? Kupus napadaju buhači, pa risnavaš, pa onda stenice, pa ga brani od ovog i onog. Znači, vi kada dođete do kupusa, meni je kupus najveći razvoj svesti kod baštomana. Oni udare glavom o zid kada uzgoje kupus i kažu, pa čekaj, ako ga ja ovako branim, koliko puta su ga oni tretirali? To je pitanje koje svako treba da sebi postavi. I onda se pitamo zašto su nam onkologije pune. Pa prosto, nažalost, to je tako. I to je tako, mi biramo u ovom, ja ću samo da vam kažem, čovek poštuje sebe na osnovu onoga što u sebe unosi. Literaturu, šta gledate, čime se hranite, imate tako mnogo zdrave trave oko vas. Ako nemate povrće, zaista naučite o divnim biljkama i one su makar ekološki čiste. Što se tiče pitanja, imamo zanimljivo pitanje koje je postavila Nina. Ona je rekla da li za vreme promenjača treba prorediti zalivanje paradajza, da mu se omogući da povuče sokovi odbrani. Ne, naprotiv. Treba pojačati zalivanje tada, zato što tada zapravo treba da podignemo sve mehanizme paradajzu kako bi on imao što veću količinu sokova, što veći protok energije, kao što sam rekla, hraniti ga na taj način da on zaista podigne svoj imunitet. Uglavnom, ostale pitanja sam uglavnom odgovorila, bilo je puno pitanja na Instagramu, ali sve se vrte oko svega ovoga. Ja se nadam da smo nas dve uspele sada, daću tebi završnu reč, ti si počela, ti ćeš završiti, da smo uspele da vas pripremimo, da vam olakšamo, uložile smo vrijeme koje nemamo, obe smo osmislile vreme, evo ona ima piliće tu pored negde, isto, ja sam rekla, hajde da se oni snimaju s nama, znači obe smo osmislile vreme i piva, naravno, izvini pivo, a s te strane kako bismo vas pripremile za sezonu, Ksenija je ovde dala ključni pečat zato što je progovorila iz fokusa jednog početnika. Dakle, ona je rekla, ja želim da te ispitam svemu onome što je meni bitno da bi ljudi možda
koji hoće da ti postave ta pitanja imaju priliku da čuju. Tako da je Ksenija ovde zaista učinila jedan najvažniji podvig za sve vas preko nje, jer ja sam mogla tehnički da odgovaram na pitanja i to bi bila jedna tehnička priča. Ona je ovome dala jednu posebnu, kako bih rekla, posebnu notu svemu ovome, jednu ličnu notu same zajednice, sve vreme vas je spominjala, sve vreme je vas ovde ubacivala kao sastavni deo svega ovoga i na kraju ona se predstavila kao sastavni deo zajednice. Tako da, Ksenija, hvala ti na ovom, ja znam da je to bilo tebi lako, jer ti si profesionalac takođe u svemu ovome, ali nije bilo lako izdvojiti vreme za sve ovo, ali mislim da smo pomogli da se ljudi pripreme, kao što je ona tribina u puževima pomogla ljudima da se nekako oslobode tih strahova. Ja se nadam da sam uspela da vam prenesem predanost, jer najvažnija stvar kada pričate s ljudima, da im iznesete, kako bih rekla, kalkulacije ovde. Kalkulacije su ovde ključne i da znate da to nešto što je i mene plašilo kao početnika i bila najveća nevolja zapravo se pretvorilo u veliku ljubav kod mene. Eto, ja sebi želim sezonu Plamenjača, ne znam kako vi, i ja znam da će ta sezona meni da olakša život. Eto, pustit ću tebe da završiš. Hvala ti od srca puno, bila si divna večeras, fascinirala si me stvarno. Nije očekivala, zato što sam ja bila... Nisam očekivala ovako. Zato što sam ušla u studiju. Ušla sam u studiju i rekla sam, vodi, ja ne znam kako ću, moj dan je bio prilično težak, ali kako da ti kažem, Ksenija, ja zaista progovaram iz suštinske ljubavi, pre svega ljubavi prema ljudima. Sve baštovane, ne samo u učionici, jako volim. Zašto? Zato što mislim da ste vi podvižnici 21. veka. Svi vi koji pokušavate da promenite svoje okruženje vlastitim primerima, ovakvim ili onakvim uzgojem, neki samo bez hemije, vi ste podvižnici, vi ste ti na kojima će stajati sve ovako. Kažemo da je ovo revolucija i da se trag biljke širi kao neki talas. Ja sam jedna, ja sam, kako bih rekla, jedno materijalno biće. Ovo će ostati vama. Ja sam skoro prelistavala svoje tekstove. Ja sam napisala preko 3000 tekstova u svom životu. To je trag koji sam ostavila. Ali svi vi ostavljate svoj trag. Ti na ovaj način, ti si ostavila trag. Gordana Divlja koja nam je uradila danas datoteku, ona je ostavila svoj trag. Tragovi koje ostavljamo su vam kao kalemljene kruške. Zamislite, ja berem krušku koju je kalemio pre 100 godina, neki Jovan koga nikad nisam upoznala. Ja i danas znam da taj Jovan postoji. On postoji zato što postoji zapis iza njega, u pitanju je kalem. Tako i za mene ostaje zapis, i za tebe ostaje zapis. Mi smo dužni da menjamo svest u našem okruženju vlastitim primjerom i stalno neumornom pričom da se može drugačije. Kao što ste videli, ja sam za vikend napisala poruku, jako je važno da učite ovde. Nije meni teško da ja 100 puta odgovaram, ali zaustavit će vas komšija, pitaće vas, tražit će od vas savet i vi ćete biti ti koji će biti promena u vlastitom okruženju. Kao što sam ja promenu ne htela, ja to nisam htela, ali sam postala promena u svom okruženju. Hoću da ti kažem, kada pričam o Plamenjači, ja pričam iz čiste energije, ljubavi, jer zaista kada sam naučila, kada sam je spoznala, kada sam se uhvatila u ples sa njom, ja sam shvatila sa kako plemenitim bićem imamo. To su vam kao oni duhovi koje proganjaju kroz vekove i koji kao pojavljaju se kao duhovi negde. Znate, oni filmovi i moraš da ih oslobodiš. I oslobodit će se samo na nekim mestima kod onih ljudi koji vide njihovu lepotu, kojima se pokažu. Recimo, meni se Plamenjača pokazala u svojoj lepoti. Tako da sam htjela tu ljubav da prenesem danas, a ostale strašne priče o njoj imate na internetu. Ja bi te slušala do jutra. Da, ja do jutra neću da pričam. Ništa, evo, Ksenija, ću završiti sve ovo. Ja, evo, da pozdravim sve baštovane koji su na početku, da neka mi oproste ako sam neko pitanje preskočila da postave u učionici i htela bih da im kažem da očigledno mi nemamo čega da se plašimo, samo je stvar da se opustimo, prepustimo i pratimo.
tok dalje. Želim da pozdravim sve, Pivo, hvala ti, bio si ekstra večeras. Ja se nadam da nisam blokirala kao prošli put. Ekstra je čutao, ljudi, nemojte nam šta zameriti, jedno idemo da spavamo, konačno. Eto, čim ja vodim emisiju, Biljo, nema Pivinog skraćivanja i ubrzavanja. Ja sam rekla, ti si ljubavna energija u nuklearnom izdanju. Ko spozna tu ljubav, on je u velikoj prednosti, ja sam to spoznala. Tako da eto. Hvala se puno, Ksenija, ljudi, nemojte nam šta zameriti, idemo sada da spavamo, čekamo sutra i ozbiljna učionica. Ljudi, mnogo ste bili dobri danas i u učionici, 2000 plus pitanja, to je mnogo velika energija znanja. Eto, pozdravljam vas, čao. Ćao.